Hvala svima koji verno prate naše emisije i žele da pomognu rad naše produkcije. Nijedna zemlja nije tako skupo platila svoju slobodu kao Srbija. Naručite naše majice na sajtu balkaninfo.rs. Poštovani gledaoci, ova emisija je intervju produkcije Balkaninfo. Ja sam Aleksandar Pavković. Naš današnji gost je gospodin Predrag Petković, astrolog, okultista, pisac i kulturolog. Peđa, hvala ti što si ponovo naš gost. Hvala na pozivu. Za početak ćemo da krenemo od jednog jubileja koji, evo, dakle, na dan kada snimamo emisiju, je faktički pola veka nakon što se posada Apollo 11 pustila na Zemlju, nakon boravka, odnosno nakon sletanja na Mesec. 21.7.69. zvanično, dakle, je čovjek prvi put stupio na Mesec. Ti si jedan od onih koji to dovode u pitanje. Ja sam tačno jedan od onih koji ne da dovode u pitanje, nego sam gotovo siguran da se to nije desilo, kao što su to mnogi već i objašnjavali u raznim nekim svojim pričama. Postoji čak i knjiga, ne znam da sam je pominjao, o čovjeku koji radi u NASA, koji je napisao We Never Went on the Moon, gde se on objašnjava i daje sve podatke koji ukazuju da jednostavno oni nikad nisu otišli na Mesec i da se to zapravo nikad nije desilo. Mi imamo tu mnogi interesantne stvari, interesantne navode, interesantna pitanja kako su recimo prošli kroz te Alanove prstenove, a da nisu jednostavno stepen radijacije tu ne znam koliko puta, 10, 20, 50 puta veći od neke normalne. Znači, njihov odgovor je bio da se tu kao dugo nisu zadržali. Tako da, ima, i to i dan danas govore da još uvek ne znaju kako da reše taj problem Alanovih prstenova. Ali tu su mnoge druge stvari, kao što, na primjer, da taj, recimo, Apollo 9, jest tako već ne znao, koji je 69. išao, nikad nije bio testiran. Pre toga je testiran bio, ne znam kako se zove ta prethodna neka letelica, da je eksplodirala, svi su izginuli, Neil Armstrong je preživeo i on je kasnije posle ušao u ovu posadu. Znači, ovaj modul Apollo nikad nije bio testiran i sad zamislite ko bi uopšte seo u neku spravu koja nikad nije testirana, a da ide na Mesec. Tako da su tu već puno nekih stvari koje se uopšte ne uklapaju. Drugo, jednostavno za taj program kažu da bi trebalo 50 godina da se uopšte napravi takva, da kažem, mašina koja bi teoretski, jer za avion, kažu, potrebno 15 do 20 godina da se napravi, da se ih testira, da bi mogao da se pusti, da kažem, i ovaj vojni avion. Zamislim koliko bi to trebalo godine, znači su oni to trebali 1910. godine, 15. da počnu, da bi u nekoj ideji to moglo za 50 godina da se završi. Ali već te poznate fotografije, ja sam ih u knjizi naveo, one su već dosta poznate svim onima koji se bave tom temom, gde, na primjer, evo, onaj otisak, ono stopalo, prvo tamo nema vode, nema vlage. Kažu da je nešto 1% vlažnosti tamo i ne bi bilo nikakve šanse da ona stopa ostavi onakav trag u toj prašini bez vlage. Drugo, treba bi astronaut da ima, ne znam, 300, 400, 500 kilograma da bi uopšte trag takav bio. Tako da su to sve sumnjive stvari od zastave koja vijori američke, gde nema atmosfere, gde nema zvezda nikakvih na nebu, gde se vidi različiti izvor svetlosti zbog senki koje padaju popuno drugim pravcima, gde se vide ocijaj na kacigama njihovim, gde nema, recimo, ispod modula nikakav krater, kako bi se spustio da ne ostane nikakav trag, on je kao novo potpuno, ta također kad se vraćao, znači oni kad su slikali nikad nije bio zapravo korišten. Pa do, recimo, raznih nekih stvari, kao recimo 13.000 videokaseta kojih je nestalo, koji opisuju zapravo ceo taj let. Naravno, kad su nestale, ne može niko da ih analizira. I tako dalje. Ne govorimo o Stanley Kubricku, njega smo i pominjali kako je on zapravo celu stvar ispričao i snimio i posetu snimio. To mislim studio Odiseo 2001. I njegova žena koja sve to, da kažemo, beladanila, ima tih snimaka i na YouTube-u i u pisanom i audio i video snimcima i tako dalje. Tako da je tu pregršt informacija. Da ne govorimo sa neke detalje, da mnogi ljudi koji su s tim imali veze su na čudan način ubijeni, nestali,
i tako i tako dalje. Tako da čitava ta misterija, oni su ogromnu neku sumu novca potrošili da demantuju celu tu situaciju, ali zašto bi neko demantovao i utrošio toliki novac da je to sve istina? Zašto su Rusi čutali ako je to sve lažirano? Pa ja lično mislim da ceo taj svemirski program, da to sve ista priča u suštini. Da svi oni imaju, da i Kina i Rusija, da je to sve ista priča, ista manipulacija i da jednostavno jedni i drugi podržavaju kompletnu manipulaciju ljudi. Tako da ne mislim da je sad jedna na jednoj strani, druga na drugoj. Svi oni jednostavno masovno manipulišu svim tim stvarima, tako da veliko je pitanje uopšte što je zapravo istina iza svega toga. Oni često na više polja idu, pa nama izgleda kao da se oni sukobljavaju nekim mišljenjima da bi kod nas proizvali efekat da oni nemaju veze nikakve. Međutim, na najvišem nivou, iza svega onoga što mi vidimo, zapravo stoje isti ljudi koji su povezani istim interesom, interesi manipulacije i zatvaranja ljudske svesti u jednu kocku iz koje jednostavno ne može da vidi ništa dalje. Buzz Aldrin, drugi čovjek koji je... Sletao. Da, koji je kročio na površinu meseca, navodno je izjavio da su tamo nešto videli, da nisu bili sami i tako dalje. Isto se to vezuje i za misiju Apollo 13, koja je jedva, kažemo, rešena na način da prežive astronauti. I posle imamo 72. godine poslednji Apollo, i nakon toga više. Završen. Da. I nikad više. Pa, cela memorija tada je bila kompjutera 360 kilobajt. To je bila memorija Apollo koji je jednostavno išao, a to današnji digitroni jednostavno imaju više od toga, da ne govorimo o telefonima. Nemoguće je bilo sa takvom tehnologijom, ili ako su uspeli da odu 69. ili 72. zamislite onda posle tolikog razvoja tehnologije, a tehnologija se od 70. godina do danas razvila ekstremno brzo i mnogo, oni bi sad leteli, svi bi već leteli do sad tamo. Tako da jednostavno bilo je potrebno za manipulaciju ljudi i to se tad i desilo tako. S obzirom na ovu priču Aldrina, da li ti misliš da i vlade Sjedinjenih Američkih Država i Rusije imaju takva saznanja i da li možda imaju i kontakte sa nekim vanzemaljskim entitetima? Pa, postoje svedočanstva ljudi koji su radili u tim bazama, koji su kasnije penzionisani, koji su jednostavno se bavili više svim tim stvarima, oni su zaista opisivali šta su sve vidjeli po tim bazama. I po svim tim nekim dokumentima, pa čak i fotografijama, vide se da jednostavno u tim bazama postoje bića koja nisu humanoidi ili nisu humanoidnog porekla. Amerikanci po svim tim nekim zapisima i svjedočanstvima uglavnom su komunicirali najviše sa tom reptilskom rasom i Grejsima ili Sivima, kako ih zovu, dok je Rusija, inače je ta u CETI nadležna za Rusiju, Srbiju i za ovaj deo, da kažem, s ove druge neke strane. Tako da ne mislim da su oni sa istim rasama komunicirali, jer je i različite civilizacije su stvarale različite rase. I mi vidimo da smo, recimo, mi, ajde da kažem, Sloveni, različiti od Germana, da smo različiti od Kineza, od Tajlanđana, od Crnaca, od različiti, jel tako? Tu vidimo da postoje zapravo različite civilizacije koje su stvarale različite rase. Iako mi svi imamo, da kažem, delimično istu neku genetsku tu formu, ali negde neki geni su izraženi, a to je u skladu sa tom civilizacijom koja je više davala svojih gena za određenu rasu. Da li onda postoji opasnost, ako već postoje kontakti, da li onda i smanjena opasnost od neke opšte invazije na zemlju? Ja ne znam zbog čega, to sam gledao često ljudima koji se bave tim, da kažem, NLO, istraživanje i svim tim stvarima, dosta naglašavaju tu vanzemaljsku rasu kao negativnu. I stalno se neki strah ubacuje i stalno su to neki, čak nazivaju nekom demonskom rasom, da su to neki potpuno neka demonska bića. Međutim, smatra se da je 80% tih nekih civilizacija dobronamerno. I uopšte ta invazija i to što se često u filmovima predstavlja, isto često ljudi stalno i pominju to kao neke, više kao demone,
zapravo te vanzemaljske rase uopšte nisu toliko demonske. Ima tih demonskih rasa, ajde ih tako nazovemo, kao što su, ne znam, ovi sa možda Oriona, reptilska rasa, Greysi, ovi sa Rigela. Ima nekih, da kažem, civilizacija koje su negde agresivni i tako dalje. Međutim, ima civilizacije koje su ostavljali svoje tragove na zemlji, koje su bili ono visoko napredne civilizacije, kao što su Plejađani, Lirani, sa Kasiopeje, sa Andromede, sa Siriusa i tako dalje. Tako da ne znam zbog čega je toliko ta tema invazije i stalno ih predstavljaju kao neka bića strašna ili demonska, kad je vrlo mali broj zapravo tih vanzemaljskih rasa koji imaju tako tu negativnu konotaciju. Mnogo je više ovih što su napredniji i pozitivniji u tom smislu. E sad, da se dotaknemo pitanja religije, ti si u jednom od svojih nastupa rekao da je hrišćanstvo neprirodno kao religija, odnosno kao vera srpskog naroda i da je ono nametnuto, a da mi imamo našu staru religiju. Pa, u suštini, sve te religije koje su nastale, sve su ove nastale, zapravo je tri velike religije na Bliskom istoku, i oni su nastali na jedan drugačiji način od onih kako je to nama predstavljeno. To možemo, jel, posle u tu temu da uđemo, a ako uđemo i ako gledamo hrišćanstvo, mi u suštini kao Sloveni, ako gledamo iz ove realnosti sad, mi nemamo neke veze sa Bliskim istokom, ni po čemu u suštini. Tako da čitavo to učenje koje odande došlo je nasilnim putem, kao što je zapravo došlo i u Južnu Ameriku, i u Španiju, i po Evropi, i tako dalje. Hrišćanstvo nije došlo na neki mirnim nekim načinom, nego ognjim i mačem. I to znamo zapravo, ako pominjemo ovu našu neku tradiciju, mi znamo da smo imali staru tu slovensku religiju, koja je povezana sa tom Tau Ceti civilizacijom, koja je zapravo negde jedan drugačiji oblik spiritualnog razvoja i širenja svesti, takođe i bogumili koji su imali neku drugu, da kažem, konotaciju, ali vrlo ličila na tu staroslovensku religiju. Znamo da kad su došli Nemanjići, da je tu bio opšti pomor i da je zapravo hrišćanstvo nametnuto kao jedna opšta kontrola ljudske svesti. Tako da nemamo mi neke veze. Mislim, mogli smo da postavimo i budisti u suštini i da postavimo bilo šta drugo u tom nekom smislu. I to jeste nastao problem i kasnije što se nacionalnost povezivala sa religijom. I to je jedna od stvari koja je opet neka vrsta manipulacije, jer čovjek može da bude Srbin, ali ako nije pravoslavac, ona nije Srbin. Tako ga neko smatraju. Međutim, Srbin može da bude ateista. Jel' tako? Što bi on morao da bude pravoslavac? To je, da kažem, religiozno shvatanje života. I ne mora jednostavno kao Srbin da bude pravoslavac. Imate Srba koji su muslimani. Jel' tako? Pa i Meša Selimović ili Ivo Andrić, ko se izjašnjavamo isto tako. Ove, Meša Selimović, da. Tako da vi možete da budete Srbin budista. Možete da budete vi Srbin hrišćanin. A to nema veze sa slovenstvom i sa srpstvom. Nikakva je u suštini, ano. A ovde se nešto kuna u to i u pravoslavlju, u hrišćanstvu, što uopšte nema nikakvu srpsku tradiciju ni slovensku, a to mogu da uzmu Bibliju pa da vide samo kakva su imena tamo. I vidjet ćete da nema nikakvih imena koje povezuju slovensku ili srpsko-slovensku tradiciju sa tom jednostavno bliskoistočnom, da je potpuno drugačija kultura i sve ostalo. A ti si čak i naveo da su stari ti srpski sveštenici bili zapravo usmereni i na gledanje u nebu, da su bili i astrolozi. Da. Konkretno, jednostavno, astrologija je uopšte disciplina koja je povezana sa gledanjem i praćenjem zvezde ili zvedočačci, kako su se zvali. Oni su se bavili tim stvarima, ali dolaskom hrišćanstva na scenu sve te stvari su na neki način bile izvrgnute ruglu i nekom demonizovane su, kao što se to i to dan danas radi. Jer zapravo sve ono gde vi hoćete da dobijete neko znanje, da proširite svest, da saznajete nešto što je izvan neke dogme, vi ćete biti jednostavno deklarisani kao sluga nekog đavola. Znamo što je inkvizicija radila, španska, rimska, i koliki je to pomor bio ljudi, samo zbog toga što nisu prihvatili neke dogme i neka shvatanja koje jednostavno crkva davala kao
uslov da budete religiozan čovek, a manipulacija uvek i korijen svega je strah. A da li je i nešto od onoga što učimo i dalje kao starogrčka kultura zapravo srpska? Kažu ovi koji su se malo više tim bavili, tim istraživanjima, su zapravo oni prepisali celu tu, da kažem, svoju mitologiju, da je to staroslovenska mitologija, da su samo zapravo imena stavili njihova, a da su priče mnogo, mnogo starije i mnogo više vezane za slovenske narode. To je ono već nešto što... Ja se nisam time nešto previše bavio, ali sam čitao to i verujem da je to tako. E sad, ti si napisao knjigu koja je skoro izašla, dakle, u pitanju je, evo, gledalci mogu da vide, dakle, knjiga Đavolja krv, vanzemaljska manipulacija ljudskom rasom, gde si se bavio zaista mnogim temama i, dakle, i tim nekim, da kažem, verskim pitanjima i pitanjima postanka čoveka i nekih teorija zavere i tako dalje. Pa zanimljivo je ovo što si na početku, dakle na samom uvodu knjige, nakon što si citirao Lava Tolstoja, da, napisao si da si se rodio u 17. godini. Kako je to moguće? Znao sam da će to biti, da će to biti jedno od pitanja, pošto ovi koji su malo već prelistavali, čitali knjigu, to je bilo negde onako dosta interesantno. Šta se desilo zapravo? Moj neki doživljaj ove stvarnosti ima mnogo, da kažem, ako je multidimenzionalan. I ja smatram da sam ja počeo zapravo i promenio svoju svest u potpunosti u 17. godini. S tim što jednostavno ti termini postoje kao udošlice ili tako se zovu, kad se zamene, da kažem, kad telo ostane isto, a zameni s njihov identitet. I ono što se dešava, u 17. godini zapravo ovog tela se moja svest u tom telu oživljava. Prethodna duša koja je bila u tom telu, ona iz nekog razloga otišla. Šta se dešava? Kad mi, to nije, kaže, nije to usamljeni fenomen, te stvari dešavaju. Znači, kad duša uđe u telo kasnije, ne tokom rođenja, jer duša ulazi u telo, zapravo ono prvo boravi u auri majke, duša nikad nije u telu tokom trudnoće majke. Znači, embrion se razvija, fetus se razvija, i tek negde pred sam porođaj iz aure duša uđe u telo. I sad, postoje ti fenomeni da se duša zameni u toku života. I to je gotovo neprimetno, zato što duša koja ulazi u to telo, ona dobija kompletan utisak kao da je već živjela tih 17 godina pre. Ili 15, ili 20, tako dalje. Što znači da ona dobija kompletna sećanja, utiske, prepoznavanja, sve, sve, sve identično, ali je zapravo tu od određenog trenutka. Do tada postoje, ja se sećam recimo u tim godinama, u meni su postojala neka sećanja koja tad, jer vi zapravo kad padnete u tu fizičku formu, u tu gustu frekvenciju, zapravo se negde do te mere poistovetite sa tim da počnete da zaboravljate neki identitet odakle ste zapravo došli. Ali neki bljesci, neki sećanja, neki fleševi, neke stvari su mi se sve vreme, da kažem, negde ovde pojavljivale. I tačno sam imao osjećaj da je toj moment da sam ja tu došao u tom trenutku. Iako sve je bilo kao kad prenesete program sa telefona starog na novi. Znači, kompletno, samo je nov telefon kao fizička forma, ali ceo program je isti. Tako da jednostavno, takve stvari se dešavaju. Ja znam jednu moju prijateljicu koja isto to iskustvo ima, koja je došla u određenim godinama, se zamenile su zapravo duše. I od tad zapravo negde, jer ja sam odmah, recimo do 17. godine, ja se uopšte nisam bavio ovim stvarima kojima se bavim, da kažem, danas. Od 17. godine, bukvalno u jednom trenutku je kao da se u svesti nešto preklopilo i da se popao drugi identitet je postao u ovom telu. Ja sam zapravo od tada do tada, meni roditelji se nisu bavili tim stvarima, niko se nikad nije bavio generacijski time i tako dalje, tata bi u politici i tako dalje. Znači, niko se nije bavio tim nekim stvarima. Meni je odjednom zapravo kao neka promjena svesti tako doživljavate i ja zapravo krećem od 17-18. godine da se bavim tim istraživanjem, da kažem, tog spiritualnog, to su bile negde tamo
pre 80. neke 90. godine, kad je ta zapravo i bila poplava različitih tih ezoteričnih, da kažem, grupa. Znači, došlo sam u neko vreme kad se zapravo to ekspandiralo od 90. godina nadalje. Tada je, recimo, pojavila se ta Hare Krishna, gde sam boravio nekoliko godina. Znači, bio sam, to je prva neka, prvi neki susret sa nekim spiritualnim iskustvom mojim bio je tamo upravo, posle odlazak u Indiju i tako dalje. Ali jedna transformacija ove ličnosti do 17. i od 17. potpuno drugi život. Da, čak si napisao da si neke istine više prepoznavao nego učio. Jeste. Dešavalo mi se recimo da kad neke stvari dođu mi kao sećanja, kao fleševi, kao vizije neke, da ih još uvek ne mogu da ih uklopim u neki moj sistem i onda kad pročitam nešto i saznam to, ja kao da se setim i sklopim tu celu priču. Dakle, i ovu knjigu kad sam radio sam dobio dosta tih nekih kanalisnih informacija, ali ja obično imam situaciju da proverim to što sam dobio i onda to nađem negde, na internetu, u nekoj knjizi, potvrdim nešto što sam nekako već znao iznutra. Čak si napisao da je čovečanstvo određeno kodovima koji se nalaze u sazvežđima Andromede, Kasiopeje, zatim Kefeja, Cetuza, Pegaza i tako dalje. Kakvi su to kodovi? Šta to znači? To znači da je 12, odnosno 13 rasa, ako na to misliš, ako je to bilo pitanje, učestvovalo u kreiranju zapravo čoveka kakav on danas postoji. Svako je dao deo neke svoje genetike, i zato jednostavno različite rase postoje na zemlji. Znači, stvar je da smo mi kreirani genetskim inženjeringom i da su svi zapisi zapravo u DNK onaki kakvi mi treba da budemo kroz vreme. Naravno, tu je, jer čovek se nije on odjednom stvoren. Puno puta je ljudska rasa nastajala, pa se gubila, pa se ponovo stvarala. Znači, nije bilo jedno stvaranje. Bilo je više stvaranja, više poplava, više nekih različitih uništenja, nuklearnih ratova, ponovo stvaranje. Ali bio isti čovek sve vreme ili je drugačiji bio? Pa, kao humanoid je bio isti, samo što su bile različite rase, različito su izgledali, a bile su i biće na zemlji koja nisu bila u čisto ljudskom obliku. Pa vidimo eksperimente, recimo, što se prikazuju u raznim ovim egipatskim nekim, u egipatskoj tradiciji, gde imate ono sa vučenim čovečjom glavom, sa različitim nekim glavom mačke, telo, znači različite sve stvari su se već radile. Mi to možemo da vidimo i po naučno-fantastičnim filmovima, ja sam pomenuo ovde u knjizi Avatara, koja opisuje to, te ljude mačke zapravo, i taj sistem postoji, ne da je u blizini Siriusa, to su bića koje zaista otprilike tako izgledaju. Tako da jeste to humanoidni oblik, ali različiti genetskim inženjeringom su stvarane određene osobine koje jednostavno su različite rase davale tim svojim, da kažem, ljudima koje su stvarane. Ti se baviš i regresijom, a da li si imao klijente koji su neki svoj prethodni život živeli na nekoj drugoj planeti? Ja sam opisao u ovoj knjizi dva ta neka primjera. Ja sam se iznenadio, ali to nije često da se dešava. Znači, evo koliko radim regresiju, nekih 20 godina, imao sam možda 4-5 nekih života koje su ljudi opisivali, a koji uopšte nisu bili, prvo nisu bili sa zemlje, drugo nisu bili jesu humanoidnog oblika, ali potpuno drugačijeg nekog izgleda. Čak spoj, recimo, vuka i čoveka i tako dalje. Znači, bili su razne, ono, potpuno fascinantne stvari gde su ljudi opisivali zapravo kakav je taj osjećaj. I ovde sam opisao baš jednu inkarnaciju, baš primjer jedne osobe koja je opisivala sebe bukvalno kao da je osjećao da je spoj ljudskih i vučih nekih gena. I ti vuči geni su bili u vrlo malom procentu, toliko da u njemu postoji ogromna snaga, ogromna brzina, oštrost vida, neke specifične stvari, a sve ostalo mu je bilo humanoidno. Tako da su ta iskustva meni bila fascinantna. Ja kad sam tu u regresiji počeo da srećem ljude koji su imali takve životne oblike, onda sam shvatio da postoje druge civilizacije sigurno i onda sam više ulazio u istraživanje svega toga. Tako da jednostavno ne bi se to prikazivalo, nije to simbolično kao što su nas učili da je to mitologija, a mitologija je uvek neka priča da ne znate je li istina ili nije, šta je mitologija, kao da li je to malo istina, malo ne, legenda, mitologija. Međutim, ako uđete u te grobnice
ovo dolini Kraljeva i kad osetite atmosferu dole po tim grobnicama, kad vidite šta je oslikano, ta energija je toliko jaka da vidite da to nije ljudska civilizacija uopšte, ni stvarala, ni gradila, ni tako dalje, da je to popao neko drugi koji jednostavno, ovo je neka druga tradicija. Čak si napisao da Adamova prva žena nije bila Eva. Ne, Adamova prva žena je bila Lilit. Ona se nešto baš i ne pominje previše u tim nekim spisima. Lilit je, mi je čak i u astrologiji gledamo kao asteroid i on ima svoje značenje u analizi natalne karte. Lilit je zapravo prva ta Adamova žena koja je, da kažem, negde nije, kako kažu ti tekstovi, nije htjela da se počini Adamu, jer je bila previše svojeglava, hirovita, negde i agresivna i nije htjela da bude pod njegovom kontrolom. I zbog toga je zapravo Lilit bila, da kažem, negde proterana i onda je napravljena, kao što je Adam napravljen ili stvoren, tako je došla Eva, a ta zmija zapravo koja tu jabuku negde daje da se zagrize zapravo Lilit, ili ona zapravo imala to zmijsku genetiku i bila je, čak su je ranije Liliti prikazivali i oslikavali su je sa nogama i sa zmijskim telom i tako dalje. Tako da je ona ta koja tu jabuku negde daje i ta zagrižena jabuka, znamo da je simbol koje ove institucije danas, Apple, jel tako? Tako da, šta je simbol zagrižene jabuke, nego opet zmijsko ili to reptinsko, da kažem, neko iskušenje. I onda je dovoljno da vidimo simbol, da znamo ko stoji iza cele situacije. Sad, Adam i Eva su imali Kajna i Avelja kao sinove, a kasnije Kajn ubio. Avelja? Da. Da. I onda si ti tu postavi pitanje kako je čovečanstvo nastalo i čak si pominjao kako su mogli da imaju odnose, ne znam, brat. Pa previše, te su stvari previše naivne za osobu koja je inteligentna, čak ne mora da bude previše inteligentna. Ako su oni bili prvi ljudi, što u suštini oni su bili prvi hibridi koji su stvoreni, znači nisu oni stvoreni od Boga, kako se to prikazuje, nego su stvoreni genetskim inženjeringom i oni jesu bili prvi hibridi u tom nekom smislu. Ali ih oni prikazuju u Bibliji kao prve ljude, pa su oni imali dva sina, ne znam što sad nisu makar setili, pa da su imali čerku i sina, pa kako tako da se taj, da kažem, nastiglo to potomstvo. Međutim, ko je ta žena s kojom je kasnije, kada je Kajn ubio Avelja, kako se ta ljudska zapravo vrsta nastavila, to bi zapravo bilo interesantno da se objasni, ukoliko je to tako. Naravno, mi znamo da su to priče za malu decu, da i deca više od takve stvari ne veruju, da je to bilo vreme. Jer znate kako, o čemu se radi? Bibliju je stvarala i pisala porodica Piso, porodica crnog plemstva, i kaže se da su sastavili te tekstove skoro 200 godina. I da su jednostavno dali ono što su oni hteli, da ljudi u to veruju. Zapravo ne postoji nikakav taj spiritualni aspekt biblijskog stvaranja, jer jednostavno on nikada takav način nije ni prikazan. Stari zavet je bio povezan sa sirijanskom civilizacijom, znači oni su to doneli na Bliski istok, i starozavetni bog Jehova, koji sam, ako smo čitali Stari zavet, znamo da je krvožedni bog, da traži žrtve, žrtvovanje dece i tako dalje. Ne vidimo nekakvu božansku tvorevinu u svemu tome, vidimo jednu vrlo agresivnog boga koji je zapravo bio porekom sa Siriusa, sa genetskim inženjeringom, i da kažemo, on, pošto su imali mnogo velike moći, odnosno na ljude tada koji su tamo bili, mnogo su se predstavljali kao bogovi, i uglavnom su gotovo svi, sva ta božanstva koje mi, za koje su nas ubeđivali da su došli sa te strane, zapravo došli iz nekih drugih galaksija i donosili određena znanja, neki za napredak ljudske rase, ali većina njih za manipulaciju ljudi. Adam i Eva su, kad su shvatili i konstatovali da su bez rodeće, oni su bili postiđeni, takođe i seksualnost je proglašena grehom. Ti si to komentarisao da je u stvari u pitanju nametnuto zatvaranje Muladhare čakre, koja je zadužena za seksualnost. Upravo tako, do tog momenta ili do tog dela, da kažem, propovedanja hrišćanskog, seksualnost se nije smatrala nikakvim grehom. Prvo, to je energija koja je u potpunosti prirodna,
Pa čak, ako je takav Bog stvorio takve ljude, on bi on trebao da bude kriv za to što ljudi imaju te nagone. Ako su tako stvoreni, oni bi najmanje trebali da snosi krivicu za to. Naravno, to sve nije tako. Kundalini, energija života koja se nalazi u dnu kičme i koja je povezana sa prvom čakrom, sa tom muladarom, zapravo je priča potpuno drugačija za svega toga. Muladara je vezana za seksualnost, što je jedna njena komponenta, ali je vezana za sve egzistencionalne stvari koje mi jednostavno, koje su nam potrebne u životu i samim tim povezana je sa strahom. O čemu se radi? Kada se čakra na određen način stimuliše na negativan način, ona počinje da se zatvara. Zatvara se zbog straha i samim tim se seksualna energija takođe potiskuje. Kada se potiskuje seksualna energija, čakra prestaje da radi i prestaje da šalje svoju energiju u druge čakre, u više energetske centre, koji dalje jednostavno kroz čitavo suptilno telo tu energiju nosi. Zatvaranje viših čakri zapravo predstavlja nemogućnost čoveka da se spiritualno i duhovno razvije. Već ostaje na jednom primitivnom nivou muladare. Muladara nije ona primitivna čakra, ali recimo životinje na muladari, da kažem, funkcionišu. Znači da imaju da jedu, da spavaju, da se to razmnože, da se brane ako ih neko napada i čitav koncept tog nekog animalnog i životinskog života je povezan sa prvom čakrom. E sad, ako vi jednostavno tu prvu čakru zatvorite, između ostalog strahovima sa kojima ste kroz istoriju manipulišeni na sve moguće načine, ili seksualnošću, pa je potiskujete zapravo svemu o tome, ili imate strah da ste grešni zbog toga, vi zatvorete prvu čakru, samim tim više ne možete da dođete do nikakvih viših jednostavno stanja svesti. A kad čoveka držite u niskom stanju svesti, on jednostavno može da sa njime da manipulišete. I zato je izmišljena ta devičanstvo zapravo Marije, jer čak ako je Isus normalno rođen, to nije nikakav problem, ali da bi jednostavno onda bi se taj roditeljski greh zapravo preneo na njega, pa bi on bio grešan, pa je sad cela priča bila da je ona bila devica, ali ona imala još dece posle. Tako da i da je bila devica nije ostala. Tako da slavljenje tog devičanstva Marije apsolutno nema nikakvog smisla, jer jednostavno je svaka žena jedno bila devica, pa nije ostala. Ona imala još dece nakon Isusa, tako da u tom nekom smislu to devičanstvo je zapravo predstavljeno kao jedna čistota nasuprot seksualnosti koja je grešna. I da bi se opravdao zapravo, da bi se to njegovo rođenje opravdao da je bezgrešno, onda su jednostavno izmislili to da je on začet na taj način bezgrešno, ali u nekoj ideji je mogao da bude začet nekim genetskim inženjeringom. To nije, da kažem, i to nemoguće, pošto se to već je radilo. Kao što su, da kažem, to je opisano eto, čak i u toj Bibliji, da su jednostavno sinovi neba začinili decu sa ćerkama zemlje. Znači, takve stvari je bilo. Bilo je jednostavno da se uzme jajna ćelija iz žena tada i da se spaja sa spermatozoidom osobe koja nije čovek, bukvalno. Mislim, humanoid jeste, pa su stvarile nove rase. Tih stvari je bilo, ali to nema nikakve veze o slavljenju devičanstva koje u suštini nema nikakvu ozbiljnu konotaciju, naročito što ona nije ostala devica. Darvinova teorija, kao nešto što se uči u školi, kao teorija postanka čoveka, i danas je predmet sporenja. Nažalost, i da danas još uvek se to nekako uči u školama, to je toliko smešno, jer smešno je što je to jedna teorija. Nauka je puna teorija bez dokaza. Sama nauka bi trebala da dokazuje one činjenice koje nam daje. Mi vidimo da je nauka prepuna nekih teorija bez ikakvih dokaza. Darwin je radio sa vrstama. On nije radio sa ćelijom, sa mitohondrijama, DNK i tako dalje. Tako da on nije mogao da uđe u suštinu nikakvu šta se zapravo to dogodilo. Prelazne vrste nikad nisu pronađene, do dan danas. A postoji jedna interesantna, recimo, stvar. Do pre 200.000 godina, to je jedna od stvaranja, nije jedina, ali ovo govorimo o nekom poslednjem, ovom linearnom vremenu, Homo sapiens se pojavio odjednom. Znači, 1,5 milijuna godina pre toga je bio Homo erectus,
koji jednostavno ono živeo, kako je živeo. Odjednom se zapravo pojavljuje Homo sapiens, znači pre neke 200.000 godina, a kažu, znači, ovi naučnici da je to nekim razvojem mišlo, trebalo bi nekih ono 10 miliona godina da prođe da bi došlo do takve transformacije. Homo sapiens je odmah bio svestan sebe, govorio je jezike, bavio se proračunima, imao široku svest, veći mozak. Znači, popolno jedno biće koje odjednom se pojavilo. I to zapravo te revolucije nikad nije uspela da dokaže. Onda pre 35.000 godina se pojavio Homo sapiens sapiens, to je, da kažem danas, moderni čovek. Nikad nisu nađene prelazne vrste između Homo erectusa, Homo sapiensa, ne postoji ni jedna. Kopali su po celom svetu, iskopavali sve i svašta, jedino što su pronalazili, to su ljudski skeleti od 11 metara, od 9 metara, sa lobanjom koja je kola i sto, koje zapravo nisu mogli da objasni, jer vide se da su, da su na zemlji postojale potpuno druge rase, druge sa tim drugim skeletima, sve to nede zataškano. Ima jedna knjiga koja se zove Zabranjena arheologija, koja opisuje zapravo svim tim stvarima koje su zataškane, jer savremena nauka ne dozvoljava da to izađe na takav način u javnosti, jer ako to se objasni na način kako bi to trebalo, čitava nauka istra bi pala u vodu. Dakle, postojali su džinovi? Da. I ima mnogi skeleti, ima fotografija i to dosta, koji prikazuju čoveka malog pored skeleta koji je otkopan do pola, koji ima 11 metara. Tako da te stvari postoje. Odakle su ti ljudi bili, kako da ih nazovemo, ili džinovi, ili nefili, kako ih obično oni zovu. Znači, oni su postojali na zemlji. Kažu čak da je čovjek bio mnogo veći ranije, da se smanjuje kroz vreme, da nekad smo mi bili mnogo veći, duže smo živjeli. Naš životni vek je skraćen do 100 godina zbog mutacije na DNK. Čak i u to biblijsko vreme koje se opisuje do 1000 godina, da je ovo imao 700, ovo i 800, ovo i 900 i tako dalje. Ljudski vek je mnogo skraćen i je program u DNK ubačen na takav način da ljudski vek do 100 godina je otprilike negde, mislim, ni to niko ne doživi, ne okažem, a 100 godina je, da kažem, negde ono genetski dato. Ako bi neko doživao nekim super zdravim životom i ako bi imao tu dobru karmu telesnu, mogu bi da doživi, neki dožive 100 godina, ali više ne. Da, čak i za Avrama piše da je živeo 170 i nešto godina. Ako je Bog stvorio, dakle, čoveka ili sve te rase, da li on stvorio i te reptile? Da, pitanje je da li je stvorio reptile, zato što ako je Bog stvarao od svega, pitanje je uopšte da uzmemo kako posmatramo koncept Boga. Da li je to jedna osoba koja stvara, da li je to jedan, da kažem, kompletan, jednostavno neki sistemski program koji funkcioniše u kosmosu, ali definitivno su reptili kao rasa stvoreni i oni u suštini imaju neku svoju svrhu. Znači, ne postoji ništa što je bez svrhe stvoreno. I sad može da se postavi pitanje da li zašto postoji ta neka tamna strana, ta destruktivna strana, ta destruktivna sila. Pa iz jednog prostog razloga, recimo kad su duše padale, oni su se prvo, da kažem, u humanoidni oblik su došle na liru, sazvođe lire, koja je zapravo neka naša izvorna kuća, kao taj neki raj odakle smo došli i tako dalje. I jednostavno oni su tu, kad su iz te sedme dimenzije došli, upali zapravo na liru zbog iskustva u fizičkom svetu, oni su se vremenom navikavali na jedan život koji je bio vrlo jednostavno, vrlo lep, vrlo skladan, ali zbog padanja frekvencije, jednostavno počeli su da osjećaju da je to i ono jedino što zapravo negde život i jeste. Kao što recimo i dan danas, mnogi ljudi smatraju da je ovaj život na zemlji zapravo naš život, da je to neka vrsta naše realnosti, da je to jedino ono što je zapravo ono zbog čega smo tu. E sad, da bi u čoveku se ta neka svest otvorila, da bi se on bavio sobom, da bi se bavio svojim razvojem, da bi krenuo, da kažem, ne da razmišlja malo o tome gde je, šta je, odakle je, zapravo je potreban negativni podstrek, negativni posticaj, da bi se jednostavno čovek, što se kaže, onako prodrmao i da bi počeo da razmišlja, jer tu gde je on stvoren, on je trebao da nastavi da evoluira dalje. Nije samo njegovo, sama emanacija iz te neke, da kažem, božanje,
božanske, iz božanskog sveta, nije to jedino ono što je bilo dato za život, nego date također treba da se ide dalje. E, pošto jednostavno ljudska svest je po prirodi takva da se ona ušuška nekako te okolnosti koje ima i postane zadovoljna jednim prostim, jednostavnim, uobičajenim životom i nekako se poistoveti s tim. Jer su frekvencije, što se gušće pada dole, sve su gušće i jednostavna osoba gubi sećanje na svoj izvor, odakle je došao, koja je svrha i tako dalje. I zato su zapravo stvarane rase koje će da prodrmaju tu svest, da bi na neki način čovek, ako gledamo na zemlji, počeo da razmišlja o svom nekom identitetu, o svojoj svrsi, o svim tim nekim stvarima. Da toga nema i da je život jednostavno miran i skladan, ostao bi čovek večito možda u ovoj realnosti ili u ovom matriksu ovde. Ti si naveo 13 porodica za koje tvrdiš da su reptilske: Rockefeller, Rothschild, Windsor, Romanov, Warburg, Habsburg, Bruce, Krupp, Sinclair, Plantagenet, Kennedy, Hanover i Medici. Da. Da li su oni ti koji upravljaju svetom? Pa ovako, ja sam te porodice naveo, njih navodi David Icke i Sverdlov i ovi koji su, znači, još dublje, kažem, ulazili u tu temu. Oni su definitivno kao da li oni vode. Pa oni su isto vođeni, jer na toj lestvici postoji takozvani pindar ili pravi reptil, koji jednom od tih porodica daje tu titulu koji će da bude bukvalno glavni na zemlji. Znači, oni su isto sprovodnici određenih odluka koje dolaze zapravo od pravih reptila iz tog astralnog sveta. Oni jesu, da kažem, hibridna rasa. Ima nekih od njih koji su čistokrvni reptili, kao što je, da kažem, engleska kraljica i čitava ta loza Rockefellerovih, Rothschildovih i svih ovih koje smo naveli, ali njihovi potomci nisu svi u potpunosti, znači nemaju iste moći, iste mogućnosti kao što imaju one. Zato što se krv vremenom razređuje i dovoljno je da neki manji procenat, da kažem, bude drugačiji, da se već gubi neka moć koja su, recimo, a oni imaju ozbiljne velike okultne moći. Tako da jednostavno oni jesu ta vladajuća neka elita koju mi vidimo, da kažemo, u ovom nekom obliku kako se oni nama prikazuju, ali na astralnom planu iz četvrte dimenzije postoje, znači, pravi reptili koji njima upravljaju, zato je njihova krv drugačija i mogu jednostavno da se konektuju, imaju te kodove i mogu da se konektuju sa njima, da dozvole da ih ovi zaposednu i da njima upravljaju i da oni zapravo preko njih upravljaju nama. Da li oni imaju taj reptilski oblik i u fizičkom smislu koji, eto, neki kažu da su videli? Da. Postoje neki opisi zapravo da su oni, da to što mi vidimo zapravo nije njihovo pravo obličje. Oni imaju svoju reptilsku formu i viđeni su, recimo, postoje svjedočanstva osobe koje su prisustvovale tim ritualima, koje su zapravo baš te osobe koje mi gledamo na televiziji povremeno i tako dalje, pomenuli smo ih ovde neke, koji zapravo kad dođu u dodir sa tom krvlju na tim žrtvenim ceremonijama, da se pretvaraju zapravo, ne da se pretvaraju, nego pokazuju svoju izvornu formu. Vidim jedan intervju koji je David Icke sa jednom ženom Windsora, ne mogu sjetiti kako se zove, koja opisuje čitavih 3 sata, ona je bila zapravo vezana za kontrolu uma, u tim satanističkim ritualima, koja je prisustvovala svemu tome, koja je zapravo opisivala, ne videla zapravo i kraljicu majku, kako se transformiše, kako kida meso, kako piju krv, i to krv koja je adrenalizowana. Znači, ta krv postaje adrenalizowana strahom. Znači, žrtva koja se žrtvuje, užasno se preplaši od tog straha, ona ispušta adrenalinu krv i kad se takva krv pije, zapravo oni se transformišu u reptila pravo kako jesu. I na zemaljskom planu, ovi što su ovde, oni mogu da i piju krv i jedu to meso i komadaju ga, čak opisuju to, a reptili iz astralnog plana, oni se spuštaju tu i oni konzumiraju tu energiju straha, bola, žrtve i tako dalje. I tako svi zajedno zapravo. I to je nešto što se dešava, da ne kažem, od pamtiveka do dan-danas, do modernih vremena. Znači, ta žrtvovanja nisu prestali dan-danas. Pa, navodno se kaže da je i Dejana, princeza,
bila neko ko je to video, pa da, ona je to, ona je ta pisma slala svoj kumi, pa ne ubijena i tako dalje. Ona je ta pisma slala svoj kumi, a onda je David Dag došao od tih pisma i do mnogih nekih drugih svedočanstava, da, ona jeste ubijena i to, ovaj, pa zamislite u tom tunelu gde je ubijena, samo tad nisu radile kamere tih, ne znam, pola minuta ili minut za sve vreme koje su radile, ono. A to je bilo, taj tunel je napravljen tu gde se nekad žrtvovala, to je bilo žrtveno mesto ovaj, bogini Dijani. Tako da ima tu više simbolike i tako da i tako dalje. To je ubistvo bilo žrtvovano, znači to je bila ceremonija satanističkog rituala. Da li Avram, koga smo pomenuli, ili kod islamskog sveta Ibrahim, da li on isto reptilski hibrid? On je Avram isto hibrid, znači, to, znači sve te osobe koje su negde vodile svoj neki narod, koji su imali neki uticaj, oni su imale znači hibridne gene i zapravo su oni bili zaduženi da se ljudi izmanipulišu u tom nekom smislu. Tako da velika većina njih je bilo ili nesvesno ili su direktno bili svesni svega onoga što su radili. Tako zapravo došli do stvaranja tih religija u kojima se ne obožava Bog. Ja sam čak ovaj, i u uvodu na koricama knjige napisao da je đavo uspeo da takvu prevaru napravi da ga ljudi obožavaju kao Boga kroz religije, a da zapravo iza svega toga stoji sam đavo. Iako u različitim religijama postoji nit istine. Ali ta nit istine je zapravo bila uslov civilizacija sa Siriusa je reptilima dala uslov da ako od njih dobiju one stvari koje su tražili, da moraju deo istine da provuku kroz sve to. Tako da deo i neke istine postoji, ali ona je zanemarljiva u odnosu na ona destruktivnost koju su religije zapravo ovaj, uspjela da naprave za čoveka, da mu zatvore svest i zapravo da unište svu spiritualnost i duhovnost koju je on u sebi imao je poslednjih 2000 godina, ako makar govorimo o hrišćanstvu, ljudska svest ne može da se oporavi zapravo od tih destruktivnih elemenata, pretnji, strahova, grehova, pakla, Božje kazne, inkvizicije, mraka, jer vidimo kroz sve te religije, evo, govorimo ovoj našoj koja je na ovim prostorima i šire, da se zapravo Saturn obožava ovaj, u tim religijama, da je Saturn bilo to sunce. Znači, to sunce koje svi obožavaju, od Vavilona pa na ovamo, zapravo je bilo obožavanje crnog sunca ili Saturna. Saturn je nekad bio sunce. I obožavanjem Saturna, mi vidimo simboliku Saturna svuda, jednostavno u tim religijama. Vidimo tamu, vidimo skrušenost, vidimo neku pretnju, vidimo neku tešku energiju, vidimo jednostavno osjećaj nekog, ovaj, tešku, neku energiju koja sveta nosi. Same brade su Saturn, crne odore su Saturn, sva ta teška energija koja, da ne govorimo kako sahran, izgleda morbidno i koliko je to negativne energije zapravo u tim nekim ovaj, pevanjima i tako dalje, kakve su to reči. Ja i kad sam prisustvovao tome, nekako me strah više uhvati kad čujem sve to s tom vibracijom nego bilo šta drugo. Tako tu vidimo da tu nema života, da tu nije, nema neke visoke frekvencije. Propoveda se negde kao neka ljubav, ali se sve bazira na strahu. I ljudi, ljudska svest je po meni unakažena jednostavno tim ovaj, religijama koje su potpuno rasturile spiritualni aspekt čoveka. I centar tih religije po tebi nije Jerusalim, nego Vavilon. Vavilon. Da, možemo da vidimo kompletnu simboliku, praznike, simboliku, sve, sve, zapravo je sve obožavanje ovaj, sunca, odnosno crnog sunca, Saturna. To vidimo po reolima koje stavljaju, jednostavno vidimo po simbolici odeće, vidimo po praznicima, vidimo da se čak, recimo, i taj, da kažem, ovaj, dan kad je zapravo, ovaj, kad su reke da je Hrist rođen i da se slavi 25. decembar po ovaj, katoličko ili kod nas 7. januara, da je zapravo to vreme Saturnalija. Opet vidimo obožavanje Saturna, vidimo zapravo da se tu, ovaj, da je reč o ovaj, krkodnevnici, koja se uvek, da kažem, slavi na jedan specifičan način zbog rađanja tog novog sunca, da jednostavno su tu robovi u Rimu, recimo, pušteni bili na slobodu, tri dana da rade što hoće se, kao robovima koji su opet uticaj Saturna ovaj, oddavali tu energiju, da se u Rimu inače obožavao Saturn, da imate obelisk koji je donešen iz
Heliopolisa na trg Svetog Petra u Vatikanu, da je zapravo obelisk koji postoji u svim centrima moći, to već manje više svi znaju i u Njujorku i Londonu i u Istanbulu i u ne znam gde god, da je sam obelisk simbol, to je zrak sunca, okamenjen, kamen je opet Saturn, da je to opet simbol, falusni simbol, da je to jedna frekvencija ogromna kao neka vrsta harpa za razne energetske entitete, da tu nema ničega od ono što se zapravo ne da ljudima propoveda u tom nekom smislu. Papina odora koja nije nikad bila, koja tako raskošno deluje, sama kapa koju papa nosi je ona kapa koja je vezana za stara božanstva, Vavilona, Mitru. Da se recimo samo opisivanje i one slike koje vidimo naročito doba renesanse koje su bile preplagane sa tim, sa majkom koja drži Isusa u krilu, a vidimo da su se takve slike ili skulpture mnogo, mnogo davnije dešavale sa i zidom koja drži Horusa u krilu, sa Jašodom koja drži Krišnu, sa Semiramidom koja drži Tamuza u krilu, sa Izidom koja drži Horusa. Zapravo je to ista priča koja je prepričana, samo su promenjene imena. Znači imamo recimo, ako bi sad opisivali, znači da se rodio neko, da ga pratile tri zvezde, da su došli mudraci da mu daju poklone, da ga je rodila devica 25. septembra, da je imao posle 12 učenika, da je hodao po vodi, lečio ljude i sve, da je na kraju ubijen, razapet i vaskrso i na koga bi ljudi pomislili da je to Isus. Ali ta se priča dešavala već najmanje 15 puta ranije. Isto je Dionis tako rođen, isto je Horus tako rođen, isto je Tamuz od Semiramide i Nimroda rođen, isto je imao učenike, isto je imao 12 učenika, isto je na krst razapet, isto je vaskrso. Znači, ista priča. Međutim, ljudi čak i ne znaju da se to dešavalo već hiljadama godina pre toga. Ista priča, identična. Da je samo ova priča prepričana zapravo, samo su promenjene imena. Da tu nema ništa novo. Zbog čega tvrdiš da je vaskrsenje prevara? Postoji puno dokaza iz kojih se jasno vidi da takva stvar zapravo se nikad nije desila, što ne umanjuje učinak samog Isusa, ukoliko je to sve zaista bilo kao što se negde predstavlja. Ništa to vaskrsenje ne donosi novo i jednostavno problem je što se na vaskrsenju čitavo učenje negde bazira. I sad imamo priču, kao što sam rekao, vaskrso je na isti način i Tamuz, vaskrso je Oziris, vaskrso je Horus, vaskrso je Dionis, vaskrso je Bahus, znači mnogi su već vaskrsavali, ta priča o vaskrsenju je na neki način simbolična, ali šta je ovde interesantno? Interesantno je taj torinski pokriv i postoji jedna knjiga od Holgera Kestena koja se zove Isus je živio u Indiji, gde on zapravo opisuje da je nakon tog raspeća Isus otišao i da jednostavno i dan danas postoji njegov grob u Kašmiru koji se čuva. I sad postoje tu podaci interesantni, recimo, navešu samo par nekih, a to je recimo da je na tom pokrovu gde je njegov otisak zapravo ostao, da se vidi između ostalog da je curila krv i nakon toga kad je kad su ga uveli u sveto nakon zapravo raspeća, što je nemoguće, se krv odmah zgrušava i nije moguće recimo da krv, naročito sa viših delova tela, sa glave i tako dalje, može da ostavi trag u svemu tome, a tamo se vidi da je krv i dalje curila. Naprimjer, jedna stvar. Druga stvar je da se na tom pokrovu vidi da je on, da kažem, da je umotan i da je stavljen u tu pećinu sa rukama koje su bile položene na telu. Međutim, on, pošto je bio razapet, u toku smrti, već za pola sata dolazi do tog rigor mortisa ili grčana mišića i jednostavno za vrlo kratko vreme telo ostane u položaju zapravo koga je zatekla smrt. Da bi se on na onakav način sahranio, morali bi da mu ili polome ruke, jer nisu mogli ruke da budu vraćene. Tek nakon, ne znam, 7 dana, telo ponovo počne se opušta da se vraća u neki položaj. Znači, ima puno dokaza, jednostavno, koji to neko ko hoće baš to malo dublje da izučava,
može time da se bavi, ali postoje svedočanstvo, recimo, o njegovom odlasku za Indiju i pre i posle raspeća. Jer postoje te neke nepoznate godine, za koje se 18 godina, za koje se ne zna gde je bio, i postoje zapisi u tibetanskim indijskim hramovima gde je on boravio to vreme i pre i posle vaskrsenja tamo. Koliko dimenzija postoji? Ovde u knjizi si opisao, vidim da negde piše 10D, 7D i tako dalje. Pa, obično opisuju da postoji 12. 7 je, da kažem, dimenzija, to sedmo nebo, kao, ili raj, takozvani, kako ga mi imamo u predstavi ovde. Sedma dimenzija je dimenzija savršenog postojanja, savršenog sveta, i mi smo zapravo emanirani u tom stvaranju nekom, iako stvaranje ne postoji. Ali ta emanacija iz tog kosmičnog božanstvog sveta, mi ulazimo u 7D. I to je zapravo ono savršenstvo neko. Ali iznad 7 postoji 12 zapravo dimenzija, koje su, sad, mislim da ljudska svest ne može to da pojmi, pa ne možemo ni da pričamo o tome. Ovih 7 su povezani sa 7 čakri, sa ima sad puno tih nekih elemenata. Ali 7. dimenzija je dimenzija visoko razvijane svesti spiritualnog razvoja, koja zapravo ne mora da dolazi u fizički svet, i ako dođe, dolazi iz nekih posebnih razloga. Tako da ima ih 12. Imamo mi još 5 čakri iznad glave. Iznad? Da, ovih 7 za koje znamo, od Muladhare do Svadhisthane, ali postoji još 5 koji su iznad, ali jednostavno njihovi kodovi nama nisu dostupni dok naša svest ne bude na nivou da može da koristi i njih. Ovih 7 su za tih 7 nekih dimenzija i njih koristimo, da kažem, u ovako jednom, da kažem, humanoidnom obliku, mada i njih ne koristimo do kraja, sve njihove moći ne možemo da iskoristimo, osim ako se ne bavimo zapravo njihovim otvaranjem, razvojem i tako dalje. Tih 5 koje pominješ, dakle, nisu u okviru čovečeg tela, nego su da, van. Da, oni su iznad, zapravo, iznad glave. Ne znam koliko, ali se nalaze iznad. Nisu u okviru, da kažem, ovog energetskog polja koje mi jednostavno možemo da vidimo. Pomenuo si Lirane i negde povlačiš paralelu između Lirana i Atlantiđana. Da. Da li je to jedan isti, da kažemo, pa, narod isto ovako, ili rasa? To jeste negde isti narod. Kad je došlo do tog velikog rata, kada su reptili napali Liru, to je do velikog rata došlo, koje je jako, jako dugo trajao, i mnogi Lirani su se, ne da kažem, razbežali, jednostavno, ratovali su i otišli su na druge neka, da kažem, druga neka sazveđa, otišli su neki na Plejade, neki tamo, neki vamo, neki, znači, različite kolonije su stvarali, na Mars, na Maldek i tako dalje, bilo je različitih tih nekih lokacija. Atlantiđani su zapravo bili jedna plejađanska civilizacija koja nije htela da učestvuje uz još dve, Marsovci sa Maldeka, nisu hteli da učestvuju u toj kosmičkoj konfederaciji protiv reptilske rase. Oni su sebe smatrali da su iznad, da kažem, onako, njih, da su drugačiji, da su negde onako, malo su možda onako bili na nekom egu većem, jer su smatrali da su oni kao neka rasa koja je negde, kolonija koja je mnogo naprednija, nisu hteli uopšte da se se petljaju sa svima njima, i zbog toga su oni zapravo proterani na zemlju. Zajedno sa Maldekancima, Maldek je uništen u tom ratu između reptila i Lirana, neki Maldekanci su otišli na Mars, posle su sa Marsa ponovo i njih isporučili ovde, tako da smo na zemlji imali kao neku vrstu pa, da kažem, nije to, da kažem, neki otpad koji je došao odande, ali oni koji nisu jednostavno mogli da učestvuju u toj nekoj konfederaciji, u tim nekim dogovorima, oni su bili poslati ovde, tako su došli Atlantiđani, Maldekanci, Marsovci, kasnije i razne druge rase koje su se posle već ovde razmnožavali, stvarale nove rase i tako dalje. Da, ti si naveo ovde rase koje su uticale na hibridizaciju ljudi. Pa kažeš, Lirani, Plejađani, Orionci, Sirijanci, Kasiopeja, da, i različiti drugi. Da, Tauceti, Andromeda, sazuđa Andromeda. Zete, Retilokanci i Arktu
Turijanci. Da. Nezgodno su malo da, onako. To su, da li su i oni učestvovali u tim intergalaktičkim ratovima? Pa sve ove koje smo... Ili su se oni u stvari povukli? Sve ove koje smo naveli, učestvovali su, oni su svi, da kažem, bili u tom nekom smislu pozitivni, osim ovih sa Rigela, Zeta i Reptila koji su imali tu negativnu konotaciju u tom ratu. Svi ovi drugi, Andromeda, Kasiopeja, recimo, šta kažu ovi sa Kasiopeje? Da su oni zapravo mi u budućnosti. Kasiopeja je visoko razvijena, da kažem, civilizacija sa jako spiritualno, kreativno, umetničkim, da kažem, stanovništvom na jako, jako visokom nekom nivou. I po ovim nekim kanalisanim medijumima koji dobiju preko njih informacije, oni kažu da su, da su oni mi u dalekoj budućnosti. E sad su to te paralelne stvarnosti, multidimenzija i vremena, i to je sad teško da se objasni, ali uglavnom su svi oni, osim Zeta, Orionaca, mada su već i rasa Oriona, kažu da je već mnogo napredovala, da, da ima Orionaca koji su isto duhovno jako napredni, ali dosta genetike ovdje ima sa Oriona. To mi je ona rasa koju vidite koja onako previše muški princip naglašava, koji su snažni, koji su imaju jako telo, koji su borbeni, takmičarski duh nose. Često ih viđate recimo u sportu, u vojsci, u policiji, u borilačkim sportovima. To je ta orionska genetika. Tipična ona što se kaže muška jaka. Nemaju u sebi, da kažem, previše emocija, pa drugačiji su malo. I možete, recimo, po nekim osobinama ili po nekim, po nekom fizičkom izgledu, ponekad može da se procjeni koja genetika je dominantnija od tih rasa tu. Tako da, po licu, po osobinama, po svim nekim elementima drugim. Da li koja osoba ima empatije, da li je emotivna, da li je previše agresivna, da li je napadna, da li se previše, ono što se kaže, brzo kreće u napad, da li ima takmičarski duh, da li je negde kreativna, da li je više umetnička, spiritualna i tako dalje. Po tome možemo da vidimo koliko je neki procenat možda veće genetike ostao tu negde od neke civilizacije, a možda manje od neke druge. Pominješ i civilizaciju koja se zove Anunnaki i koja se često pominje kao civilizacija koja je bliska čoveku. Anunnaki su, da kažem, vezani za tu čuvenu Nibiru ili planetu X koju zovemo. Oni kažu da ona svaki 3600 godina prolazi negde blizu Zemlje i opisuje se, recimo, da su te čuvene tablice koje su pronađene u Mesopotamiji, koje je Zaharija Sitchin posle dešifrovao, da su vezani za Anunnakije koji su tu došli i koji su zapravo oni krenuli sa tim genskim inženjeringom. I u tim tablicama se opisuje da su oni došli na Zemlju, da su genetski, kažem, ljude stvarali na svoj neki poseban način, zbog čega su tu došli. Oni su donali matematiku, arhitekturu, donali su mnoga znanja, obrađivanje zemlje i tako dalje. Jer mi, recimo, znamo da se ta sumerenska civilizacija nije razvijala, ona je samo odjednom nastala. Ne postoji kontinuitet razvoja. Ona odjednom je nastala takva kakva jeste. To nauka, istorija, nemaju objašnjenje odakle sve to tu. Međutim, te tablice koje su pronađene, na njima je zaista opisano sve što se dešavalo istorijski, da su Anunnaki. Na Nibiru kaže se da je tri rase neke živelo. Jedni su ti bili, da kažem, ta reptilska neka rasa, neka vrlo slična ljudima, i Zete su bili tu. I da su oni zapravo dolazili i da su i oni svojim hibridizacijom stvarali. Oni su, recimo, crnce stvorili. Jer oni su dolazili zbog zlata, jer u njihovoj atmosferi je nestalo zlato. Zlato je najbolji provodnik, to znamo i danas. Oni su čak i to konzumirali, jeli, pili zlato. Zato što, recimo, kad bi mozak dobio dosta zlata, protok informacije bi, to je monatomsko zlato, nije ovo obično, protok informacije je 10.000 puta brži nego ovako. I zato su oni imali te nadljudske sposobnosti, zato su sijali, zato su se ti oreoli crtali posle iza njihovih glava i tako dalje, jer je zlato bilo njima potrebno. Kad su stvarali crnu rasu, trebali su da stvore rasu koja nije previše pametna, koja je fizički jaka i izdržljiva, koja može mnogo da radi, a ne mnogo da misli. Da misli u granicama onoliko koliko je trebalo jednostavno za njih. I tako su genetskim inženjerima stvarani zapravo crna rasa u Africi.
A planeta Aldebaran, koja se pominje i u raznim društvima, na primjer društvo Vril, koje je postojalo... Da, Tule, Nemačkoj, da. To je planeta sa koje, navodno, su došli Arijevci, kasnije trebalo i nacisti da pobegnu na tu planetu nakon kraha nacizma u Nemačkoj. Pa, Aldebaran je stvarao germansku rasu. O tome se radi. Oni su stvarali germansku rasu, znači većina aldebaranske genetika je zapravo u njihovoj DNK i oni su zapravo ti koji su jednostavno imali kontakte sa tim Aldebaranom. Tako da je to, mislim, ono, to se dešavalo na nekim drugim, ono, drugim istorijskim epohama, različite ti ide kontakti, ali Aldebaran jeste vezan za germansku rasu i ono, ta tajna društva je imala kontakt sa Aldebaranom i mnoge stvari tehnološke su dobili od njih i oko podmornici, oko letelica ti koje su pravili, tako da oni su od njih i dobili kompletno to što su zapravo od naoružanja i neke taktike i tehnike imali, dobili su sa Aldebarana. Kroz kanalisane medijume, a čuna i ova, da kažem, naša, ili nije naša, Marija Oršić, koja je bila jedna... Ona meni deluje, kad je vidim, kao da je plejađanka. Ja, takva vrsta te neke lepote koju je imala i tako da, nju zovu Hitlerov medijum, bila je onako jako lepa, ona je jako čudno i nestala. Ne zna se šta se s njom desilo, ali ona je bila taj kanalisan medijum koji je zapravo te informacije davala sa Aldebarana i tako dalje. Da, ona je nestala u martu 45. nakon što je navodno dobila poruku koja glasi morate svi otići. I nikad se više nigde nije pojavila. Da. Pojavila se u pesmi koju je napisao Ante Pavelić, ustaški vođa. Pesma se zove, odnosno ta njegova knjiga se zove Lepa plavka. A to je u stvari Marija Oršić. Da, to nisam znao. Mada svojataju na takav način, ali kažu da ona uopšte nije zapravo bila na strani njihovoj, da je ona kanalisala informacije koje su oni koristili kasnije za neke stvari. Nije bila ona nacista i tako dalje. Nije u tom nekom smislu, makar tako. Da, i kao medijum da je te poruke u stvari prezentovala nekim sumerskim jezikom. Jeste, jeste. Da li je po tebi opravdano što si Rimokatoličku crkvu nazvao satanističko? Da. Opravdano je zato što je jednostavno kompletna Rimokatolička crkva sa svim simbolima, sa kompletnim ritualima, odećom, praznicima je identična vavilonskoj religiji. Znamo da je odatle, da se tamo obožavao Nimrod, koji je bio reptil, koji su zapravo zajedno sa Semiramidom, njegovom ženom, sestrom i Tamuzom, to je to sveto trojstvo zapravo koje se opisuje, Nimrod, Semiramida i Tamuz, kasnije to otac, duh sveti, kako beše sin i tako dalje, da kompletna ikonografija, kompletni običaj, kompletna odeća, kompletna ideologija, filozofija je apsolutno povezana sve sa vavilonskom religijom i to je nešto što je zapravo zapravo jedna velika prevara. Znači, sam Vatikan nema nikakav, da kažem, taj neki božanski aspekt kakav mu se daje, a to možemo da vidimo kroz čitavu istoriju, da su zapravo, da iz Vatikana svo zlo koje je zapravo u tom modernom vremenu, da kažem, kad kažem moderno vreme, mislim na tih unazad 2000 godina, da je najveće zlo zapravo došlo od Ante. Znači, i od Ante tu su nastali i jezuiti, tu su nastale sve te frakcije, tu je nastala inkvizicija, tu su nastala svata, sve dogme, sve... Pa recimo, oni su u 14. veku tek prihvatili da žena ima dušu. Do 14. veka se smatralo da nema, tek su glasanjem od tri glasa više izglasali da žena ima dušu. Znači, apsolutno, i kad se uđe u bilo kakve, da kažem, crkve i tako dalje, vidite da se tu obožava sunce, zapravo crno sunce, odnosno Saturn, da jednostavno svi praznici su povezani sa jednostavno tim starim vavilonskim praznicima, do Božića, to uzmu jedan kao, Božić se nikad nije do tamo, ne znam, 6., 7. ili kasnije kog veka, nikad se nije pominjao ni slavio.
a Božić je povezan zapravo sa rođenjem mladog ili novog boga Božića, pa samo recimo drvo, ta jelka, ona nema, nije hrišćanski simbol, on je simbol opet piramide, to je drvo Nimroda. Nimrod je jednako ta jelka, zapravo i unučenim jelke, zapravo je obožavanje Nimroda. Stavljanje čak i te petokrake na sam vrh jelke je opet povezano sa tim nekim satanskim simbolom, a taj pentagram ima opet svoj neki simbol koji ide dublje sa neka objašnjenja. Znači, svi praznici, sve, da kažem, potpuno preslikana vavilonska religija, samo što se jednostavno to negde drugačije nazvalo. I to je bila to jedna velika prevara koja i dan danas, da kažem, ono, iako se za to zna, ono i dan danas opstaje, ljudi su navikli jednostavno da veruju u nešto i to je sad teško negde iskoreniti, ali tu neka, neke veze sa nekim izvornim, nekim Isusovim učenjem ne postoji, niti on propagirao bogatstvo, niti skupljenje, izgrtanje novca, niti manipulaciju, pravljenje ratova, prevara. Retinske baze se nalazi ispod Vatikona neke, znači dole postoje ti kanali. Tako da kažem, kompletna njihova priča, a istorijski, ako gledamo u prošlost, šta se dešavalo preko Vatikana, i naše prostore ako pogledamo i razbijenje Jugoslavije i da su zapravo i Ustaše posle rata preko Vatikana bežale za Južnu Ameriku i da je tu priča kompletno bila jedna koja nema nikakve veze sa nekim spiritualnim, da kažem, duhovnim ili božanskim aspektom. Čak ove simbole koje si pomenuo, dakle pentagram kao simbol Venere, govoriš da, da on ima u stvari dvostruko značenje. Pa Venera ima dvostruko značenje zato što u onom nekom smislu kad je onaj krak na gore okrenut kao vrh, on smatra se kao da predstavlja taj, da je to duh iznad materije, kad je on na dole, da je to materija zapravo iznad duha i predstavlja to Venerino kretanje, ona na svake, ne znam znači koliko godina, napravi taj pentagram na nebu, a Venera je zapravo predstavljena Luciferom. Lucifera često na gabine ga pominju u emisijama i tako dalje. Možda i njemu data ta konotacija neka drugačija nego što zapravo zaista jeste. I često to odmetanje od Boga, često je on bio Lucifer pa je postao Satana, često se tu stvari nekako previše, nekako ono, previše kao neka priča izgleda. Znači, da se neko tako odmetnuo i ja ne verujem u tu priču da je to na takav način. On je isto jedan od, ono, kažem, nebeskih tih ratnika. Kažu, recimo, da je njegova strategija bila glavna, Lucifera, da jednostavno, kako što je on učio svoju vojsku, da se emotivno distanciraju od svega. To je njegova bila ona. Zašto je smatrao je da ukoliko emocije postoje, da ratnik, da vojska, da njegove legije ne mogu da na pravi način da se bore. I ta njegova filozofija je bila zapravo da se emocija negde potisnu, da bi jednostavno, da one ne bi upravile ljudima, ili smatrao da, mislim, legijama njegovim, ili smatrao da su emocije najlošije stvari negde dovele. Znači, emocije nisu samo pozitivne, emocije mogu da budu i negativne. I da za neke ratnike one ne mogu da budu previše dobre. I on je jednostavno tu neku filozofiju propagirao i u tom ratu koji je bio i sa reptilima i sa drugim, on je bio strateg. Nije se mešao na taj način, ali zapravo učestvovao na obe strane. Sad postoji ta priča, nije to ono kako se nama negde predstavlja, da je on sad odmetnuo se od Boga, pa jedna trećina anđela sa njim otišla. Nekako je to malo priča koja je tako savršeno u božanskom svetu i da su takve, da kažem, neke savršeno božanske stvari, što bi se nekom što je odmetnuo, što bi on mislio da bi on mogao da bude Bog. Neko mi te priče uopšte, jedna trećina, ko zna koja trećina, anđela, pa su oni svi postali demoni i tako dalje. Ne, mislim da su oni stvarani, da kažem, kao rasa na poseban način, da imaju oni svog nekog udjela u svemu tome, jer ukoliko čovjek nema iskušenja u svemu što radi, onda ne može da odbrani dok je došao. Krst, takođe, kao simbol, ti navodiš da je on u stvari simbol ropstva, patnje, da. Smrti. Krst je opet simbol Saturna, zato ja kažem, u hrišćanstvu se obožava Saturn, obožava se Bog, obožava se to crno sunce, odnosno Saturn, po svim elementima to možemo da vidimo, a evo i po krstu. Krst je takođe simbol Saturna, Saturn je raskrsnica, Saturn je bilo kako ukrštanje, Saturn je, da kažem, krst, Saturn, da kažem, je uvek predstavlja negativnu energiju, gde god se rašlja u krste, kad
kad idemo da gledamo nešto, da li ima negativne energije, uvijek se ukrstuju tamo da je koncentracija negativne energije i krst jednostavno ubačen do 6. veka, on nije ni postojao kao hrišćanski simbol, nego su ga jednostavno Rimljani ubacili i čak su dali neko proglas tada svaka kuća mora da ima krst u sebi, ili krst vibrira, naročito taj krst koji je povezan sa raspećem, on vibrira užasno nekom negativnom energijom. I oni vole da vide Isusa razapetom. Mi vidimo, oni recimo na oltaru, ne vidite vi neke sad neki život, neku radost, neke stvari tako, nego vidite osobu koja je razapeta kao u najvećim mukama i oni to vole. Zato ga oni drže to. Zašto je on ubijen zapravo? Zašto je bila ta cijela priča oko tog ubistva? Zato što je on došao u vreme, jer kad je rimsko carstvo bilo na vrhuncu te svoje moći, Rimsko carstvo je hibridno-reptinsko carstvo. Vidimo po Kolosejumima gde su ljude bacali, vidimo tu žeđ za krvlju, za svim tim stvarima, vidimo po tim osvanjima, po svemu ostalom. On je tu došao u trenutku kada je trebalo neki balans da se uspostavi. Zato on propagirao ljubav i sve ono što je on negde želeo da donese. On je sa Plejada došao, njegovo izvorno ime je Sananda, duša Sananda koja se inkarnirala kao Isus da bi u to vreme donela ljudima neku duhovnost i tako dalje. Međutim, reptili su ga ubili i razapeli. Ali opet to bila cela priča smišljena da on preživi, da se od toga napravi, da kažem, neko njegovo učenje, ali je Rim odmah prihvatio kasnije, kad je Konstantin došao, prihvatio navodno to i izmanipulisao ga preko vavilonske tradicije, a prihvatio ga kao hrišćanstvo koje zapravo nikad nije nastavilo Isusovo učenje. Dakle, on je sa Oriona. Sa Plejade. Sa Plejade, da. Sa Oriona su više ratnici, a sa Plejade su Lirani. Papa Pije 12. On je bio... Hitlerov papa. Da. Da. On je bio papa negde od kraja 30. do smrti, negde 56. ako se ne varam. Je po tebi podržavao Hitlera? Pa nije po meni, to je jednostavno opšte poznata stvar. Istorijski on je podržavao jednostavno i nacizam i Hitlera i sve ostalo, tako da... Zato mu i nadimak, nisam mu ja dao ovaj nadimak, njega zovao Hitlerov papa. Papa Pije 12. Tako beše, da. Tako za pape nije ništa čudno, s obzirom da su jednostavno oni postavili sebe kao bezgrešne, da kažem, zapravo kao jedine do Boga i to je ono što je zapravo dobrim delom uništilo jednostavno taj aspekt spiritualnog razvoja. Znači, papa nije potreban, sveštenik nije potreban, nisu potrebna takva pravila, nisu potrebni takvi propisi. Meni je bilo čudno zašto sve te neke religije moraju da imaju tako teške stvari da bi mi došli do nečeg duhovnog. Zašto mora da bude toliko nekih iskušenja, mučenja, sedenja po nekim pećinama, odricanja. To su neki životi koji su popolno nekako, u ljudskom nekom smislu gledano, popolno izdeformisani. Zašto je potrebno da se čovek tako muči da bi ga Bog negde... I to mi je od uvek bilo nekako čudno. Zar ne postoji neki put koji je spiritualno, božanski, lep, veseo, otvoren, sa svim nekim elementima života lepog i tako dalje, nego sve to mora da bude na neki tako način. I to tačno po tome vidim da je to neka reptinska tvorevina. Zašto bi to moralo tako se odriče ovo, da je ovo zabrana, da ovo ne sme, da je ovo kazna, da je ovo greh, da postoji pakao, da to su popolno, kažem, uništili su religija je napravljena da bi duhovnost uništila. Duhovnost i religija nisu isto. Religije su institucionalizovano neko znanje, ideologija za manipulaciju, prevaru mase, da bi držali pod kontrolom. Spiritualnost i duhovnost je nešto što je iznad religije i što je direktno naša izvorna konekcija sa nekim božanskim svetom. Nije nam potreban posrednik. Ovde izgleda kao da crkva ima, da kažem, neku vrstu autorsku prava nad Bogom, pa da jedino oni mogu da jednostavno tu na neki način budu posrednici. Nije nam potreban posrednik uopšte za takve stvari. Ima to ljudi koji su iskreni u svoj nekoj želji, koji su isto na neki način u celom tom sistemu zavedeni. Interesantno je koliko je to dobra osmišljena stvar, da su i visoki umovi, intelektualci zavedeni religiozno. To je prosto fascinantno napravljeno tako
da ljudi koji su izuzetno neobrazovani, inteligentni, nasednu zapravo na tu religioznu prevaru. Islam kao religija koja se pojavila kasnije u odnosu na hrišćanstvo je, po tvojom mišljenju, proizvod rimokatoličke crkve. Da. To je u knjizi opisao doktor Alberto Riviera, koji je bio jezuita u Španiji, u rimokatoličkoj crkvi, i sve neke stvari koje on razotkrio nakon izlaska od Dante, on govori šta su oni učili na svojim tim predavanjima, šta se zapravo desilo, što je tajna za kažem, gotovo za sve ljude. Islam je nastao u 7. veku, znači 610. Mislim da je Muhammed imao prva ta vizije anđela Gavrijela i tako dalje, a zapravo priča cela stoji mnogo ranije. Ja sam u knjizi i nazvao tu taj deo Vatikanska religija Islam, da je zapravo Rimu bilo potrebno da jednostavno neko za njih osvoji Jerusalim, koji je bio glavna tačka njihovog fokusa. I onda je, da kažem, osmišljeno da se stvori jedna religija koja će da objedini Arape. I čitav plan je, da kažem, isto pravni. Kod njih to nije nešto što 2, 3, 5 godina. Oni na mnogo duže to sve računaju. I zapravo Kadija, koja se kasnije udala za Muhameda, ona je bila vatikanski špion, bila je bogata udovica koja je dala svo bogatstvo crkvi, otišla da živi u manastir. I njena, da kažem, uloga je bila da pronađe muškarca koji je autoritativan i jak, i preko koga će moći da se manipuliše, znači preko savjetnika Varake, to je bio neki njen rođak, koji je zapravo čitavu priču oko Muhameda stvorio, tako govori Alberto Riviera, je da je čak mnogo godina pre već puštena, da kažem, ta, što se kaže, informacija da će se roditi prorok koji će da objedini sve Arape, koji će da bude veliki vojskovođa i tako i tako i tako dalje. Kasnije se zapravo to negde prvo čekalo, onda i dogodilo. Kasnije jeste došlo do toga da su Arapi zauzeli Jerusalim, ali kad su oni mnogo ojačali, onda više nisu hteli da budu jednostavno pod kontrolom rimokatoličke crkve, i onda papa šalje krstaše i znamo šta se sve dešavalo dalje i tako dalje i tako dalje. Ali zapravo to je opet ista religija, ista priča. Isto, samo neke su vrlo male razlike u nekim stvarima koje u ljudskom oku postaju ogromne razlike. I onda zapravo dolazi do podela, znamo za zavadi pa vladaj, a to sve zapravo jedna ta ista religija dolazi iz iste kuhinje, iz isto retinsko-sirijanske, to je Sirius B, civilizacije koja je stvorila tu egipatsku tradiciju, odande tu, da kažem, starozavetnu, pa onda sve ovo što se kasnije desilo. Znači, sve to ide iz iste kuhinje. Komunizam koji se pojavio početkom 20. veka je uslovio kažemo, velike promene u svetu i kada su religije u pitanju. Da. Da li on sam po sebi neka vrsta religije? Pa, interesantno je da je komunizam takođe ćerka Vatikana, da je komunizam Vatikan zapravo stvorio, i nacizam je stvorio Vatikan, i kasnije su svi komunisti i nacisti, tu su ogromne žrtve bile, a ideja da bude žrtva, da bi se reptili nahranili tom negativnom energijom, tim patnjama, tom boli i tako dalje. Uglavnom, zašto je Vatikan smislio komunizam? Zato što je tada bila ideja da se ruski car, odnosno patrijarh, uništi, jer im je u tom momentu to pravoslavlje smetalo. A poenta je da su zapravo tauceti zaštitili taj deo, istočni deo, od primarnog uticaja reptila u hrišćanstvu, odnosno u Rimskom carstvu. I zato je došlo do podele u 10. koje hiljadu i neke godine beše podela na istočno i zapadno, zato što je to istočno hrišćanstvo zapravo preuzeo je tauceti, da kažem, zaštitu, koje nije do te mere potpalo pod tako retinsko-demonski utjecaj kao što je ovo zapadno ili rimokatoličko.
I tu je zapravo, to je glavna ideja ili tema podele, zbog toga što su se razdvojili istok i zapad, zbog uticaja reptila s jedne strane i Tao Ceti koju je ovo hrišćanstvo istočno negde odvojilo, koje je imalo mnogo blažu tu konotaciju u odnosu na ovu rimsku koju je ovde imala. E tako su sad i ovi se, i tako to zapravo pravoslavlje koje je tamo bilo dosta jako, a oni su znali da Tao Ceti stoji za toga, oni su hteli da jednostavno unište zapravo tog ruskog patrijarha i na taj način stvoren komunizam ko će da proizvede tu, da kažem i revoluciju i oktobarsku revoluciju i kasnije to su Lenin, Trotski, Marks, Engels sa svojom filozofijom, sa tim manifestom komunističke partije. A postoji jedna knjiga, ne znam ako se zove autor, možda sam ovdje zapisao, imam je u knjižni, koji je napisao knjigu Marks i Satana, gde opisuje zapravo da je on prisustvovao raznim tim satanističkim ritualima, da je pisao takvu poeziju, da je pisao drame, čak i pozorične neke predstave, da se njegova, ne znam, čerka i zetu izvrši samoubistvo, da je kod njega katastrofa čitava bila, da je on bio jezuitski špion zapravo, koji jednostavno imao jednostavno ulogu da kroz taj manifest komunističke partije napravi jednu ideologiju koja će biti ono, da kažem, temelj za masovna stradanja, što se zapravo kasnije u vremenu i dogodilo. E ako vidimo taj simbol komunizma, opet vidimo Srb Čekić, petokraku, Srb je opet simbol Saturna, simbol iluminata, Čekić i Srb, petokraka je već nešto se provlače kroz svete, da kažem, okultne tradicije. Dovoljno da pratimo boje, simbole i puno toga, pa da vidimo jednostavno šta se sve tu izdešava. Da li Romanovi imaju potomke? Ti si tu pisao da su oni jedna od tih reptilskih familija. Da. Da li im je ostao neko za njima? Da, Romanovi se navode kao jedna od tih 13 porodica. Su zapravo oni podelili regije ko će da upravlja kojim, da kažem, delovima. I često između njih samih dolazio do sukova oko podele plena, oko svega kao što kod nas ljudi se dešava. I sad postoje neke informacije da su neke od tih porodica stale malo više na stranu ljudi, da su neki jednostavno hteli da drža neki balans između, da jednostavno ako bi hteli da opstanu tu na taj način kao što jesu, morali su da pravi neke kompromise. Tako je deo njih razmišljao. Ne znam, možda su i Romanovi bili jedni od takvih. Uglavnom, oni jesu jedna od tih 13 iluminatskih porodica. I mi imamo u našem, da kažem, Karađorđevićkom srodstvu, da kažem, i Romanove i Vinzore, to ćemo da pomenemo kasnije. Zapravo, čitavo ubistvo Romanovih je iscenirano. Meni je bilo i čudno, ako su oni jedna od porodica, koje svi navode, da kažem, u svojim knjigama, zašto su ih onda ubili? Oni se sukobljavaju međusobno oko plena, oko regije, oko svih nekih stvari, ali obično se oni ne ubijaju, jer jednostavno njihova krv je jako bitna, na zemlji ih nemam previše, i onda se čuvaju da bi se ta krvno srodstvo održalo, da bi se ta genetika prenela. I onda jednostavno sam došao informacija, ne ja, ima i mnogi drugih, da jednostavno to ubistvo Romanovih se nikad nije dogodilo, i da je to nešto što je zapravo velika prevara. Gde meni je bila sumnja, prva da se jednostavno, da oni nisu ubijeni, prva sumnja mi je bila, zato što je opisano da kad su oni ubijeni, da su ih isekli, pa su ih topili kiselinom, pa su ovo, pa su ono, da su ih zapravo do neprepoznatljivosti istopili, bacili u rudnik neki tamo i tako dalje. Onda se razmišlja, ako su već hteli da ih ubiju, zašto ih nisu ubili normalno? Mislim, normalno da postoji taj neki vidljiv dokazni materijal za sve to. Zašto je bilo potrebno seći, topiti ih kiselinom, ne znam šta su sve radili, znači to više nisu tela bila koja su mogla da se, znači, identifikuju. I to mi je bilo prvo sumnje što bi to neko radio do te mere, osim da uništi tragove kao što i sa Hitlerom bilo, pa znači ni on nije se ubio i tako dalje. I jednostavno to su neke stvari koje su mi bile prve sumnjive. Jednostavno kasnije počne neke informacije da isplivavaju. Mislim da sam i ovde
jedan deo, da, 2007. godine Venjamin Aleksejev pronalazi u tim navodnim kao grobnicama, odnosno ostacima tih njihovih nekih tela, kovanice iz 1930. godine. I po tome tvrdi, jel ako to je bilo mnogo ranije, bilo sve to, odakle jednostavna kovanica, novčana iz 1930. godine, u tim takozvanim ostacima koje su oni navodno pronašli, Romanovih. To je bilo jedna stvar. Druga, ima francuski istoričar Marko Fedro. On kaže da su žene predate Nemcima, znači ženski deo, znači tu je bila ova Aleksandra, bila je Marija, Olga, Tatjana i Anastasija i Aleksej, ovaj koga je Raspućin lečio. I jednostavno postoje, znači, tragovi da je, recimo, knjegina Olga kasnije umire u Italiji, nju je Vatikan, pod zaštitom Vatikana je bila sve vreme. Knjegina Marija se udaje za nekog ukrajinskog kneza. Što se tiče Alekseja, ovog sina, on je postao poljski špijun, Mihajl Gonjevski se zove, i on je svoj identitet otkrio. Javno da je on, taj preživeli Aleksej. A što se tiče, da kažem, Nikolaja, cara Nikolaja, on je prvo otišao u Poljsku, a kasnije došao u Beograd i ovde je kao poljski grof i umro u Beogradu. I jedini spomenik koji postoji zapravo u celom svetu je u Rusiji i u Beogradu od Nikolaja. I on je ovde do kraja života živeo. To je znao i Tito, to su znali oni koji su trebali da znaju, jer i on je bio Habsburgovac, Tito, što je opet ta iluminatska rasa od Frana Josifa pa unazad. To su sve porodice koje se međusobno čuvaju, tako da Romanovi nisu bili ubijeni. I čak postoji u Americi Anna Anderson, ona je otkrila svoj identitet, da je ona Anastasija Nikolajevna. Međutim, ona, iako je sve dokaze o tome dala, osporili su joj to zato što bi ogromno bogatstvo trebala da nasledi. I kažu da je bilo neki koji su pokušavali da se predstave da su Romanovi, ali su ih uhvatili u nekim lažima. Čak kaže se da je bilo 230 osoba koje su se predstavile kasnije, ali za tu Anu Anderson se zaista tvrdilo da je ona zapravo ta Anastasija Nikolajeva. I Tatjana, koja je pokušala da se ubije i nakon pokuša samoubistva je rekla da je ona zapravo ta Tatjana Nikolajeva, da su zapravo svi oni preživjeli. Da li je možda i Putin u toj nekoj priči? Ja sam otprilike njega isto pomenuo u knjizi, zato što je interesantna i njegova priča. On je, recimo, sve te biografije tih važnih ličnosti su uglavnom fabrikovane. Jeste interesantno, recimo, on je rođen kod siromašnih roditelja. Svi su oni nešto bili siromašni, i Tito, i ovi, i oni. I sad, njegovi roditelji su imali nekih 40 godina kad su dobili, po zvaničnoj toj, da kažem, nekim zapisima. Međutim, roditelji su mu bili siromašni i živo je vrlo skromno, pa se postavlja pitanje kako jednostavno od siromašnih roditelja mogu jednostavno da postane neko ko ume da vozi avion, vozi podmornicu, tako spektakularne stvari zna da radi, da je zapravo tako daleko od nekog zapada, od nekog bogatstva, nije mogo da dođe do tih stvari, nije mogo uopšte da zna sve to. Tako da, pitanje je veliko, da su to zapravo njegovi roditelji zaista? Ja lično mislim da nisu. A naveo sam u knjizi, ima i slika njegova, osoba za koju se sumnja da je njegov deda, zapravo, koji nema veze s ovim roditeljima i oni su identični na slici. Ko bude čitao knjigu, vidjet će da je Putin i on su potpuno isti. A taj njegov deda je zapravo Jevrejin, odnosno Hazar, a Hazari su opet potomci čitave te priče. Sad je da, pošto su Rusi 52. čini mi se stupili u kontakt sa tamo CT civilizacijom, da li je on neko koji je sa te neke strane došao, ili je možda potomak nekih Romanovih koji jednostavno
čiji se trag zvanično istorijski više ne postoji. Pitanje je veliko, ali sigurno ako na toj poziciji on ne može da bude čovek od dvoje običnih, siromašnih ljudi koji su ga dobili u 40. godini života, a onda nauči tako fascinantne stvari da radi, da vozi helikopter, avion, podvodnicu, sve živo, da bude majstor judoa, da govori savršeno jezike, pogotovo nemački, on je u Drezdenu i bio, da kažem, jedno vreme. Tako da je to jako veliko pitanje, a ova slika identična je zapravo sa Vladimirom Putinom. A Tito je znao da svira klavir? Tito znao svira klavir, znao da se mačuje, znao je mnoge neke stvari koje apsolutno nisu mogli da ima nikakve veze sa onim obrazovanjem koje on mogao da dobije u siromašnom Kumrovcu i kasnije gde je bio, tako da za tako neke stvari su potrebne potpuno drugi stil života. E sad, tema koju si ti pomenuo i koja je uzburkala javnost, tvoje prošlo gostovanje, i ne samo kod nas, nego u mnogim medijima, jedan si od onih koji zastupaju teoriju zemlje kao ravne ploče. Da. Onda se odmah postavlja pitanje koji su dokazi da je zemlja ravna i zašto su ostala nebeska tela okrugla, elipsasta, kako da god, a samo je zemlja ravna. Šta je, po čemu je ona posebna? Ja prvo mislim da to kad se kaže ploča, nekako deluje kao ovaj sto, da je, ne mislim da taj termin ploča naš prigodan previše za tu, da kažemo, teoriju ravne zemlje. Pa, pitanje je šta je zapravo, ono šta je najbitnije za objašnjenja. I to kad su razni i ovde gosti dolazili, neke stvari koje su pričali, ne samo o toj temi, nego generalno, oni su stvari posmatrali iz različitih realnosti. Pitanje je sada, ako mi posmatramo iz ove naše realnosti, mi ćemo da vidimo na nebu ono što nam odavde tako deluje. Kako je to u stvarnosti i da li mi uopšte znamo, recimo, da su te planete prvo zaista fizičke, da nisu zapravo hologram, jer se smatra da je zapravo sve što je ispod kupole i sve to što mi vidimo odraz ono što je iznad ono što je stvarno. Da mi ne vidimo pravu sliku svega toga, niti ovo sunce koje vidimo, sunce, nego je sunce iznad kupole, a ovo je refleksija sunca, kao hologram neki. Zapravo mi ne vidimo pravu realnost i pravu sliku svega toga. Mi ni ne znamo da su te planete zaista takve kako ih prikazuju. A s druge strane, i da neke jesu u ideji kružnog oblika, to nama ništa ne daje jednostavno nikakvu, kako da kažemo, sigurno da Zemlja mora da bude takva. A Zemlja jednostavno, apsolutno, teorija globusa je popuno neodrživa. Ni na koji način. Ima jedna interesantna stvar, ima jedna observatorija tu kod nas koja slika, koja snima svako veče nebo. I stavlja na YouTube, ne znam kako se zove, ima tamo. I sad recimo ako vi pogledate ovako, da oni svako veče slikaju nebo i da ćete vi da vidite iste zvezde sad i za 6 meseci. Gotovo nepromenjene. Znači, ako je tu sunca, ako je ovde zemlja, i ako mi odavde vidimo sliku neba noću, za 6 meseci, kada Zemlja dođe sa ove strane, pa mi ne možemo da vidimo iste zvezde. Uvek su iste zvezde. Znači da jednostavno Zemlja stoji, a da se one kreću iznad Zemlje, a ne da se Zemlja kreće. Poslali su im pismo da odgovore kako je moguće da za 6 meseci, ako Zemlja obiđe oko Sunca, dođe sa druge strane, da i dalje vidimo, a to vi snimate svaku noć, vidimo istu sliku neba. I to je jedan od dokaza zapravo da se Zemlja ne okreće oko Sunca. Još jedan od milion nekih dokaza. Drugo, ne možete da vidite zvezdu Polaris, severnjaču, koja je tačno gledana ovako iznad severnog pola. Vi ne bi mogli da vidite sa južne hemisfere, osim da gledate kroz Zemlju, a ona se vidi. Mnoga sazveđa ne mogu da se vide sa južne hemisfere, osim jednostavno ako nije Zemlja ravna. Tako da ima mnogo tih nekih stvari koje jednostavno ne mogu da se objasne. Mislim, netačne su, zato oni ne mogu da ih objasne. Nije to jedino. A tako da jednostavno globus kao teorija jednostavno nije naučna teorija, jer ne postoji nijedan naučni dokaz
za, ovaj, za globus. Ne postoji, nisu dokazali. Teorija koja nema nikako uporište i sunce koja je jednostavno toliko veliko i zemlja koja je toliko mala, pa jednostavno dan i noći bi bili po 12 sati. Ako sunce ogromno, zemlja ovolika. I da se okreće zemlja po njihovoj teoriji, moralo bi pola zemlje uvek da bude osvetljeno stalno. Jer zraci moraju da padaju pod pravim uglom. A vidimo da zraci ne padaju pod pravim uglom, kada na nebo vidimo. Znači da je sunce mnogo bliže, da je mnogo bliže od zemlje. Drugo, recimo, godišnja doba, razne vremenske razlike ne podržavaju jednostavno da je sunce toliko veliko. Ono je mnogo manje i ono, kad se kreće iznad zemlje spiralno, ono tačno osvetljava i greje određene delove. I zato su nede dani, noć traje 8, 9, 10 sati, neka traje, zašto sunce se različito kreće. Da je ono ogromno, a zemlja mala, morala bi da bude pola zemlje uvijek na svetlu. Mislim, ima puno sad stvari, mi smo i pričali malo u prošloj emisiji o tom, imao i u knjizi sam dao dosta tih nekih argumenata. Da, zanimljivo je i vodu često koristiš kao jedan od dokaza. Pa vodu koristim, zato što vidimo da voda uvek teče da bude ravna. Ne postoji, nigde ne vidimo u prirodi da se voda zaobljava. Ne postoji nigde ono, sad kad sam bio u Crnoj Gori dole na moru, pričao sam sa nekim kapetanima i pitao sam, uvek pitan kad god tako nešto, šta oni misle, ono, ploveli su toliko, da li jednostavno ova zemlja globus. Oni kažu da oni jednostavno to ne veruju da je moguće, zato što, to smo isto pričali, da ti, da kažem, kako se zovu, što detektuju radari, da radari jednostavno ne mogu da detektuju ništa što je ispod horizonta. Nemoguće je, jer taj talas od radara, on prvo linijski ide. Znači, digne se antena visoko 15 metara i on onda jednostavno može da detektuje samo ono što je na površini. Ne može da prođe kroz vodu. A ima ovih radara koji detektuju po 120, 130, 150, 170 kilometara brodove ili šta je već na vodi, a po teoriji okrugle zemlje, oni bi pali ispod horizonta i morali bi da budu 2 kilometra visoki da bi ih radar detektovao. Znači, ima puno stvari gde objašnjenja nema, ali to nije možda do te mere sad, da kažem, važno da svi to shvate, važno je da se vide kolike su prevare zapravo u pitanju. Sad dalje nekom, za ljude koji žive, njima možda nije toliko bitno sad dalje ravna ili okrugla i pitaju se šta me kao i briga, ono, sve mi jedno. Ali ako shvatimo da nije okrugla, mi jednostavno shvatimo kolika je moć naše percepcije uništena tim nekim jednostavno zvaničnim institucijama kojima verujemo. Znači, mi ne verujemo ovako da sedimo, ne verujemo našim čulima, da se mi ne vrtimo 1600 km u sekundi. Mi jednostavno to ne osjećamo. Vode na površini su ravne potpuno pre tako velikoj rotaciji zemlje. Avioni, kažu da avioni ne bi mogli sleti na pistu da se zemlja okreće. Ne bi mogli da slete. A kad bi leteli, oni bi morali spuštiti u kuljun stalno dole. Jer bi inače odleteli gore. A mi vidimo da je uvek ravan horizont iz aviona. Znači ima puno stvari koje jednostavno možemo da navedemo sad. Ima ta knjiga od tog Erika Dubaja koja je napisao 200 dokaza o ravnoj zemlji. I sve ovakvih. Tip odkopanja kanala, pravljenja pruga, mostova, da nikad se ne uzima zakrivljenje zemlje u obzir, da oni kad ove prave pruge i tunele i sve to, morali bi da uzimaju taj nagib zemlje na svakih 1,6 km, 20 cm je nagib. Pa daju često podatke o istočnoj i zapadnoj Engleskoj, o te dve, da kažem, neke železničke stanice, da su ne zapravo iste nadmorske visine kad se meri. A da bi po 5 km morao da bude zakrivljenje, da se radi, bilo s koje strane da se gleda ako postoje to zakrivljenje. Ili nisu dobro premerili zemlju. Oni su rekli da je 40.233 km obim zemlje. Po tom obimu, na svakih kilometar i 60, 20 cm je nagib. Znači da nešto nije dobro. Ili nisu oni dobro izmerili, a verovatno nisu ništa izmerili. I tako dalje.
Ali ima satelita ovih na nebu. Dosta se polemiše što se toga tiče. Ja lično verujem da nema. I na YouTube-u se toliko klipova pojavlja u poslednje vreme da je to sve fake i da jednostavno boravljenje u termosferi na 2700-500 stepeni, da se tamo, da ta svemirska stanica, da to sve ono, potpuna manipulacija. A gravitacija kao takva, kao jedna od sila, da kažem, u kojoj drži sve na okupu? Gravitacija po onoj teoriji, i ona nije nikad dokazana, da telo velike mase privlači telo manje mase. Jeste, možemo stavimo ovu šolju pored neke ogromne planine, neće da je privuče ona, zato što je, znači, ne radi se o privlačenju tela veće mase, nego se radi, Tesla je govorio o to elektromagnetnim nekim talasima koji imaju veze sa time, da to nikakvo telo ne privlači i da je u pitanju gustina. To smo jednom već pričali, ja mislim, ili ne znam da li jesmo, da sve pada zbog gustine, a ne zbog sile koja privlači. Ja sad kad sam bio na moru, snimao sam, kako se zove, kad gliserom idu po vuku one balone gore, ali drže konopcem za gliser i tako ih vuku. Oni sad gore lete sa tim. Ja sam slikao i kažem, sad kad bi ocekli taj konopac, gde bi taj balon otišao? Otišao bi gore u nebo. Zašto ga gravitacija ne privuče? Kako gravitacija zna šta je balon, a šta je voda, šta je, je li tako? Znači, ona deluje selektivno u tom nekom smislu, znači da postoje stvari koje gravitacija ne privlači. Što onda ta sila ne deluje na sve? Stvari u gustini. Zašto brod ne potone koji ima 50.000 tona? Zašto je gušći, zašto je ređi od vode? A ne zato što postoji neka sila koja će da ga privuče. Znači, stvar je u gustini. Sve što ima specifičnu težinu, ređi od vazduha, ne propada, ne pada dole. Sve što ima specifičnu težinu, gušću, to propada. I to može, ko hoće da pravi eksperiment, nek vidi sve što ima specifičnu težinu, neće ga privući gravitacija. Balon gravitacija ne privuči. Pticu, obično vrapca, ne privuče gravitacija. A toliku vodu zalepi za zemlju i toliko sve, toliko čvrsto drži, a kako se jedna ptica tako odupre i odleti, ako je ta sila toliko snažna. Tako da kažem, od toga nema ništa, makar od teorije koju oni plasiraju, da sve pada dole, to je tačno, to mi ne osporavamo, ali kažemo da to nije zbog toga što zemlja privlače da ima tu silu, nego je stvar gustine vazduha. A ta teorija je morala da bude plasirana da bi se globus opravdao, kako bi objasnili zašto tolika voda je inače zalepljena za zemlju i na koji način se zaobljava, nego da je neka sila koja tu drži tu vodu tako zaobljenu. A ta sila balon ne može da povuče. Jel da ima malo... Ima logika da se razmišlja makar. A ti često pominješ i reinkarnaciju kao nešto što svi mi doživljavamo, i da se vraćamo, ali da nemamo sećanje na prethodne živote, nego da je potreban određeni proces. Jeste, regresije, hipnoze i tako dalje. Da. Dakle, svako od nas ima prošle živote. Da. Svako, apsolutno svako. Ja, pošto radim to 20 godina, nikad mi se nije desilo da osobu vraćam, a da ona ne vidi neki svoj život. Može da ne uđe u regresiju, to je druga stvar. Nije opuštena dovoljno, ima strah ili ima preveliko očekivanje, to je drugo. Onda dođem da nije ni ušla. Ali zapravo, svi te prošle živote imaju. E sad opet je sad pitanje jedno koje onako dosta zbunjuje um čoveka, da zapravo, pošto ako uzmemo da vreme ne postoji, kako postoje prošli životi? Gde su oni u tom vremenu? Zapravo oni postoje svi u isto vreme. Ali to je za nas toliko nerazumljivo da jednostavno to ne možemo da shvatimo i mi ih zovemo prošlim životima. Iako oni postoje svi... Ja sam dao primjer kao filmske trake na koji ceo film postoji, već postoji i on postoji u isto vreme na tom istom, da kažem, negde mestu. Ali određeni fragmenti zapravo koji se osvetle, njih mi vidimo u tom momentu. I to je ta neka sadašnjost koju mi percipiramo. Ali u isto vreme postoje i ove ostale stvari, ali nisu u tom nekom smislu aktivne na taj način. Malo je to teško,
nije meni lako da razumem mnoge te stvari, ali neke koje ne razumem, prihvatim ih jednostavno. Jer često naš um nije ni nekad stvoren da sve razume, ali jeste da primeti. Pomenuo si i u ovoj knjizi, dakle, evo da pomenemo još jednom, knjiga Đavolja krv, koju si ti napisao relativno skoro, je izašla. Pomenuo si tu i masone, masonske inicijacije, kako se te inicijacije vrše i da li svako može da uđe u to društvo? Što se tiče masonerije, pa ne može da uđe svako, ali bitna je preporuka. Ako imate neko ko će da vas preporuči, iako cela ta loža koja gde kandidat treba da uđe, ukoliko se svi slažu da on uđe, on će ući. Ukoliko postoji jedan glas protiv, zapravo bacuju se loptice bele i crne i moraju da budu sve bele. Ako jedna crna, kandidat se odbija. Ali obično se ide po preporuci. Mislim da danas nije previše teško ući, ukoliko osoba jednostavno ima nekog ko će da je preporuči, a u isto vreme ta osoba nema neke, mora da prođe provere određene, znači ne smije da bude kažnjavana, osuđivana, znači ne smije da bude pod nekim procesom, mora neke informacije te osobe da budu zadovoljavajuće, da je to kao neko ko je na dobrom glasu, ko je na neki način ima neke, da kažem, pozitivne ili uspehe ili neke slične stvari i on bi u ideji mogao da bude kandidat za masonsku ložu. Osim rituala koji se vezuju za masone, koje smatraš da su negativni, takođe si rekao... Ne, nisam ja u tom kontekstu rekao da su negativni, zato što samo učenje, zapravo masonsko, je atlantiđansko plejađansko učenje koje je na zemlju donelo veliko belo bratstvo. Ali je u masone, kao i u razne druge institucije, zapravo su se infiltrirali, da kažem, svi oni koji su trebali da pokvare, odnosno da u to učenje ubace negativne elemente i da ga dovedu pod svoju neku kontrolu. Znači, ono kao neko učenje u svojoj nekoj izvornoj ideji, čak se i iluminati zovu iluminati, odnosno prosvetljeni. Jel' tako? A zapravo oni su iz ovog našeg uga gledano potpuno ono, jedna reptilska tvorevina. Ali učenje iluminata, pravo učenje, ne ono koje Adam Weishaupt osnovao 1700 neke godine i tako dalje, nego pravo od tog velikog belog bratstva, ono ima, da kažem, konotaciju spiritualnog razvijanja čiste svesti. Ali ono degradirano reptilskim uticajima, koji su se uvukli. Tako da jednostavno tu možemo da vidimo i kroz istoriju nazad mnogo loših stvari koje su došle odatle, ali mnoge dobre stvari. Recimo naši gotovo svi, da kažem, znameniti, viđeni Srbi od tamo 19. veka, do 1800. neke pa novamo, gotovo su svi bili masoni, i Njegoš, i Vuk Karadžić, i Dositej Obradović, i da ne navodi mnoge drugi vojskovođe, i Živojin Mišić, i mnogi pisci, i mnogi Đorđe Vajfert, i mnogi, da kažem, gotovo svi znameniti, da kažem, u poslednjih 150 godina su svi bili negde i davali su velike zaostavštine i mnogi humanitarne organizacije su otvarali i pomagali su. Tako da ne vidim ja to kao neku lošu frakciju, ali ima i loše. To sam hteo da kažem. Ipak, pomenuo si da je sahranjivanje u smislu zakopavanja tela po tebi pogrešno. Da, zato što čak su i Sloveni ranije spaljivali telo, znači nisu ga na neki način sahranjivali, ali postoji ta dogma o vaskrsenju iz mrtvih ili ponovnom drugom Hristovom dolasku i da će onda uskrsne sve one na tom mestu gde su pokopani i tako dalje. Opet jedna demagogija, jedna krajnje, da kažem, ono nelogična priča,
zato što, ne znam, uskrsenje oni smatraju da je u istom telu, kao tu gde je, iz grobova će ustati, tako se kaže. Međutim, ta tela su odavno već ono, dezintegrisana u sve elemente i ne postoje više u tom obliku, tako da uopšte nije ni potrebno taj kult tela na taj način gajiti i vaskrsavati u nekom telu i ustati iz grobova, opet je to jedna prilično morbidna priča. Tako da jednostavno samosahranjivanje zapravo predstavlja opet neku žrtvu tim demonima. Zapravo što se duša se mnogo više zarobljava, jako teže se izvlači zapravo iz, da kažem, takvog načinja napuštenja tela nego kroz vatru. Kroz vatru i kroz svetlo se kida srebrna uža koja vezuje fizičko i astralno telo, a kad se osoba sahrani, srebrno uže ostaje još dugo da vezuje grubo i suptilno telo. To je jedna stvar. Druga stvar, da pri tom procesu raspadanja određene, da kažem, hemikalije i mirise se stvaraju, koje zapravo privlače ove demonske, da kažem, sile i entitete, koji, da kažem, kroz svoju neku energiju ponovo zarobljavaju te duše, i ne daju im tako lako odu neke druge, da kažem, više neke dimenzije. Zato su se ranije uvek tela spaljivala, jer vatra je jedan od pročišćavajućih elemenata, srebrno uže puca i duša odmah može da ide. Ovako je to prilično ono, zato imamo i puno tih povatih duhova, tih raznih duša koje su se zaglavile tu, koje ne mogu da odu, koje i tako dalje, baš zato što jednostavno tako stvar može da bude za samu dušu prilično teška, a i ovako deluje prilično jezivo i kad se gleda vidite da potpuno nije nekako, nije ljudski jednostavno, potpuno je ovako na vatri, to sve izgori, telo se više, nemate povezanost vi sa tom osobom preko tela, a i ona sa svojim telom ne vraća je telo nazad. Ovde osobe pokušavaju da ulaze ponovo u telo, vraćaju se, to su oni. Međutim, telo ne može da oživi tako, tako da ta priča generalno prilično problematična. Kako da se neko ko je opsednut demonima istih otarasi? Postoje različite tradicije koje jednostavno mogu kroz neki vid egzorcizma ili neke slične stvari mogu da se jednostavno ti entiteti izbace. Postoje sad delimična opsednutost kada je osoba povremeno pod uticajem nekih entiteta, a postoji totalna, e onda je već osoba stalno i to već može da bude neka vrsta ludila. I takve osobe možemo da viđemo kao po nekim ono duševnim bolnicama i ustanovama. To je ono nešto što se dešava. Oni moraju da nađu neki kanal da uđu. Ne mogu ni baš tako da zaposebno bilo koga. Obično neki kanal može da bude neka ili velika slabost, ili neka velika tuga, ili neka emocionalna patnja, ili neki duboki alkoholizam, ili neka narkomanija. Znači neki jači porok koji oslabljuje energetsko polje, da bi oni zapravo mogli nekako tu da uđu i da za posebnu osobu delimično ili trajno. Tako da to ludilo često koje smatramo da je ludilo i da te osobe vide nešto što mi ne vidimo, oni zaista to vide. Oni od toga polude, a nisu oni u tom smislu ludi. Da li je moguća komunikacija sa osobom koja je preminula ili sa njegovom dušom? Pa postoji taj spiritizam koji negde promoviše da je to moguće, međutim, pitanje je zapravo ko se javlja. Ja sam se nekada davno bavio tim spiritizmom, to je nekad u neko moje vreme mlađe bilo popularno, čuveno zvanje duhova sa čašom, slovima i tako dalje, i zaista se to dešavalo, da je ta čaša zaista išla od slova B, G, ili već isklapali smo rečenice, i da se zaista neko prisustvo osetilo, i da je zaista čaša sama kretala i išla i mi smo sklapali slova. Međutim, mislim da je kontakt generalno sa tim nekim dušama iz nižeg astrala, oni se uvek javljaju, da čak i ako dobijemo neku korisnu informaciju, crpe ogromnu energiju. I to jednostavno, po meni, nije dobro nešto raditi, osim ko nije baš neki medijum, pa zna da kanališe sve te energije, ali ovako će ljudima energija da bude jednostavno izvučena iz njih, jer njima mi trebamo zbog te energije da nas crpe, a oni će za uzor dati neku informaciju i predstavit će se kao ta osoba koju smo zvali.
A on jednostavno, mi možemo da proverimo, ja znam da smo mi proveravali neka pitanja koje samo ta osoba koja više nije živa znala i dobili smo te odgovore. Ali oni od nas mogu da čitaju, od onog ko pita mogu da izvuku sve informacije i da to predstavi, da se predstave kao ta osoba, ali uglavnom to nisu te osobe koje se javljaju. Da li je genetska modifikacija organizama, odnosno hrane, samo jedan od vidova uništenja čovečanstva? Naravno da nije, ima tu puno drugih jednostavno. Hrana jeste onako dosta utiče na genetsku modifikaciju, to sve stoji, ali imamo, preplavljeni smo raznim zagađenjem vazduha, ovih chemtrailseva što i dalje lete i zaprašuju nas, harpova koji menjaju vreme, koji menjaju raspoloženje, razni neki sistemi, drugi koji mogu da budu vrlo negativni, destruktivni, počev od nekih ono lekova koji mogu da masovno deluju loše na neke osobe, do medija preko kojih se truju ljudi, preko ideologija, religija, obrazovanja. Postoje razni sistemi koji jednostavno su aktivni izuzetno puno. GMO je jedna od tih stvari koja je kod nas isto ušla na onako na mala vrata, ali ima spisak nekih proizvoda koji su kod nas GMO, pa koje uglavnom treba izbjegavati. Ono što je isto tema jeste, dakle, da oni koji su nekada živeli na zemlji, da oni sada, a koji su se raselili, da oni žele da se vrate na zemlju i da je čovek smetnja, odnosno da je on sada na njihovom prostoru. I da li postoje planovi da se neka civilizacija vrati na zemlju, da se prethodno čovek sa nje uklonio? Pa kažu da je reptilska civilizacija prva došla. I oni smatraju više da je ovo njihova, da kažem, planeta, nego ljudska. Smo mi, hajde da kažem, kasnije došli, Maldekanci, Marsovci, Plejađani i tako dalje. Tako da oni smatraju da smo mi zaokupirali njihov prostor, ali zapravo sama planeta kao planeta nije ničija u tom nekom smislu. Niko ne polaže pravo nad njom, ali reptilski mozak tako funkcioniše da on jednostavno prisvajaju stvari. Žele da budu pod njihovom kontrolom, žele da je manipulišu, da iskorištavaju i tako dalje, što recimo nikad nije bila plejađanska ideja da je nešto naše, nego se sve koristi i nema neophodnu potrebu da se svojata bilo šta. Tako da su to dva potpuno različita koncepta svesti, ali pošto su oni smatrali da su prvi došli tu, oni smatrali da je to njihova teritorija i da smo mi uljezi koje treba koristiti i delimično istrebiti. Da li su oni ostavili neke građevine za sobom? Dakle, reptile kada su živeli na zemlji? Pa ostavili su građevine drugi koji su dolazili ovde povremeno. I mi imamo danas i ta neka od svetskih, da kažem, čuda, interesantnih nekih stvari koje nisu mogle da budu nikako izgrađene ni u to vreme, ni sa tim što je čovek posjedovao, znači nije mogao ljudskom rukom da bude stvoreno. Pa možemo da pomenemo one čuvene sa uskrsnih ostrava, one glave ogromne koje su teške, ne znam koliko, ono, desetine tona, neka i 100 tona, da jednostavno okolo nije bilo kamenje po 30 km nikako, da je to moralo se donositi, kako je to donešeno i kako je to stvoreno, ko je to napravio, to apsolutno nije moglo da bude čovek. Pa imamo te čuvene crteže iz Naske, gde se zapravo vide tek iz helikoptera, ne znam sa koje visine, da su na zemlji ucrtani zapravo različiti elementi od čuvenog onog pauka ogromno koji se vidi, do majmuna, do neke stvari koje se vide samo i jako velike visine. Pa da idemo do piramida, do različitih nekih arheoloških pronalazaka, građevina koje jednostavno nikako nisu mogle da budu izgrađene ljudskom rukom, a to čovek kad bude na tom mestu, jednostavno toliko se fascinira da shvate to nije mogao čovek da napravi. Ja se sećam kad sam bio u Egiptu i u Luksoru, hram, onaj hram sunca veliki, kako se zove,
da jednostavno ti blokovi koji su teški, ne znam, po 15, 20, 30 tona, da su oni samo naslagani, da nije bilo vezivnog materijala između svega toga, ono je to samo stavljano, je tako to stoji, ne znam, hiljadama godina, a da ne možete ni kartu da provučete između njih. Kako je to moglo, koja je to laserska tehnika da se na tako savršen način obradi tako ogroman kamen i da se samo postavi, da se samo postavlja, da nema vezivnog materijala, da to drži. Znači, to je nešto što ni danas sa ovom najmodernijom tehnologijom koju posjedujemo, nemoguće da se tako nešto uradi. Tako da ima tih, ja sam u knjizi davao dosta tih detalja, tih nekih građevina i tih nekih stvari, gde jednostavno svako ko ima ono pristojnu inteligenciju, shvatit će da to čovek u to vreme, kada smo trebali da budemo u nekom kamenom dobu ili ne znam kako, da su tako nikle ogromne građevine koje jednostavno nikako nisu, ne mogu da se objasne nikako. A Stonehenge, da li on ima isto veze sa vanzemaljskim? Pa i za njega isto, čak i za to kamenje neko čudno deluje kako je naslagano i kako je postavljeno. Smatra se da to bila i observatorija, da je to bio hram i da je jako povezan sa nekim kretanjima, da kažem, na nebu i da su se tu održavali različite rituali i da je to kamen isto ne znam koliko tona, odakle i kako donešeno tu. Nema objašnjenja, zato što ne možete da date objašnjenje ako ne date argumente šta se stvarno dešavalo u istoriji ljudske rase. Da su postojale druge civilizacije, da su dolazile superiornije rase iz različitih sazvežđa, da su one učestvovale u svim tim nekim, da kažem, stvarima koje mi danas ne možemo da objasnimo. Ovako to stoji, nema nekog objašnjenja, nešto se nagađa, ali dok se jednostavno takve informacije ljudima ne daju, ne mogu da se objasne jednostavno, na drugi način. Sublimacija postoji odavno, ti si naveo dosta primera, jedan od najupečatljivijih je ono što radi Walt Disney, tu si napisao da je Walt Disney majstor tih subliminalnih poruka. Jeste. Jeste, subliminalne poruke će delu ispod praga podsvesti i one jednostavno ostave trag u podsvesti, a 95% naše života je podsvest. Samo 5% je naše svesno delovanje. Tako kad se podsvest napuni određenim sadržajem, on jednostavno utiče na čovekovo uverenje, na čovekovo ponašanje, na čovekovu percepciju, prihvatanje stvarnosti, navika i svega ostalog. I jednostavno to je nešto što jako može da se vidi ako se to gleda. Ovako to jednostavno svesti ne registruje, osim ako to ne tražite da vidite. I ja sam dao neke primere koji se vide. Ima jedan interesantna kad Šilja digne skateboard i baš u tom deliću sekunda je tu sve videće oko se vidi u piramidi, recimo, što deluje potpuno čudno. Ili imate ono, ima jedna baš fotografija iz crtenog gde on je baja patak, ne znam, tu nešto pokazuje, a iza njega na zidu piše iluminati ispod sve manje i manje, ali piše na onome što kad idemo kod očnog lekara, pa gledamo tamo. I šta sad? To stoji tako i piše iluminati, veliko pa iluminati, manje pa manje, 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 zapravo da je opet ulazi ta sublimirana poruka. A opet šta sad to govori? Mi kad god idemo kod očnog lekara, nama jedno oko zatvaraju da bi mi to tamo videli kao na pregledu. I sad ima masa tih tako stvari koje dok se ne uđu u suštinu, u filmovima, u spotovima, ima onaj spot Crazy Horse, ako se zove, od Katy Perry, koji je prepun one egipatske ikonografije, ne znam je znaš taj spot, prepun toga, jer ona jeste jedna od, da kažem, članica, da kažem, tih nekih, ne kažem da ona da je u iluminatima, ali pod njihovom kontrolom, i skoro je dala izjavu za novine da ona učestvovala i da jela ljudsko meso. I da ima njen intervju o tome, gde kaže da ti koji su iznad nje, da je to praksa, da se to radi i tako i tako dalje. Znači, čak se i taj kanibalizam negde otvoreno priča o tome. Da, pomenuo si i to, dobro, to nikad nismo primećivali kao klinci, bele rukavice koje nose Mickey Mouse, Šilja, pa dobro, zato što je Walt Disney bio mason čak,
on ne bi ni mogao da uradi sve to što je uradio, da nije bio na takvoj poziciji da jeste, ali jeste interesantno da svi njegovi ovi junaci, Miki, Patak i Šilja nose bele rukavice, što je jedan od, da kažem, simbola masonerije. Jedna još zanimljivost, ipak tužna, koja je vezana za Disneyve crtače koje si pomenuo, jeste da si naveo da je smrt često nešto što ima u tim dugometražnim, ne znam. Jest. Pa onda kaže Pepeljuga, mrtva majka, Bambi, mrtva majka, Mala sirena, mrtva majka, Aladin, mrtva majka, Kralj lava, mrtav otac, Tarzan, mrtva oba roditelja, Snežana, mrtva oba roditelja. Zašto se smrt uvodi u te sadržaje koji su za decu? Zato što to na dubinskom nivou uvek nosi neki strah. Uvek bude neki strah, pogotovo ako se to ubaci u mozak osobe, deteta koja malo koje sve to i gleda. Znači, ono već time negde u sebi nosi sublimiranu poruku smrti. A što u suštini na svesnom nivou ne registruje kad sve to gleda. Ali ako pogledamo zaista sve te junake tih Disney crtanih filmova, svima su roditelji mrtvi. I tu dao sam desetak nekih primjera i zaista je tako. Što je to moralo tako da bude? Zašto bi se ta poruka, zašto bi baš ona provejavala kroz cele te priče? Za Minion se interesantno. Ovo je crtani Minion što je radi Illumination Entertainment. Znači, opet vidimo da dolazi od strane Iluminata. Ja sam u knjizi stavio slike tih Minionsa koji su jako simpatični, onako interesantni, zabavni, ali što oni simbolizuju? Uvek neko zlo prave. A zapravo su oni napravljeni po deci koji su u Drugom svjetskom ratu u logorima držali i radili eksperimente sa njima i bili su obučeni kao danas Minionsi. Isti plavi kombinezon, na glavi kaciga sa onim, ima slika ovde, ima na internetu. Znači, vidimo zapravo da je to jedna interesantna vrlo priča, a drugo i ti Minionsi često imaju jedno oko. Nemaju svi dva. I tako dalje. Tako da ima puno jednostavno tih nekih stvari koje čak se u drugom delu tog crtanog filma pojavljuje i kraljica Elizabeta i tako dalje, a oni uvek jure za zlom, da bi zlo mogli da što veće, da kažem, da prave. I ona im je bila jedna od ono naj, da kažem, bitnijih, da kažem, ličnosti. To se sve prikazuje na jedan vrlo onako šaljiv, interesantan način, ali kad vi gledate sve te stvari, možete da vidite puno tih nekih poruka, puno tih nekih jednostavno stvari koje je ljudski mozak ovako ne registruje na svesnom nivou. Čak ima i Madonina pesma koja kaže "Everybody in this party are shining like Illuminati". Da. I ona čak navodi ne znam, Obamu, Jay-Z-a, Beyoncé i tako dalje. Da, ona navodi, zapravo hoće da skrene na neki način nas koji to vidimo na neki krivi put. Da nauka, da ona, oni zaista jesu iluminati. Znači, sve ono koje navodi da nisu, oni zaista jesu. Ali ona hoće da nas navodi na jedan put da mi jednostavno smatramo da su iluminati nešto potpuno drugo. Da su to neke popuno prosvetljene osobe, nešto popuno drugo, ali da je zapravo sve ono što zaista jeste. I taj spot, ne znam jesi gledao spot, on je prepun simbolike. To ako čovek gleda, to se tako brzo meni u kadrovi, brzo sve, da praktično, mislim, meni se pesma ovako i dopada kao pesma i kao spot i to, ali vidim koja poruka se kroz to promoviš. A on inače i na njenim nastupima, zaista je ono promoviše taj neki, često su njeni, recimo, ti nastupi popuno kao neke satanističke ceremonije, rituali, odeća, rogovi i puno nekih stvari, popuno su onako, da kažem, paralelni sa zapravo onim ritualima kakve oni zaista u stvarnosti postoje. Michael Jackson kao jedan od najvećih, kažem, muzičara svih vremena i najvećih zvezda u istoriji muzike je preminuo pre 10 godina. Neki kažu i da nije, a neki čak i kažu da jeste i da je ubijen. Da. Pa postoji taj poslednji intervju, nešto pre nego što se sve to desilo,
on je otvoreno pričao o celoj toj iluminatskoj zaveri koja postoji iza scene show biznisa i na što su oni primorani da rade i tako dalje. Ko zna na koji način su oni ušli prvo u to, možda nisu ni znali nekih tamo davnih godina šta se sve tu iza dešava. I on kad je počeo zapravo onako javnije da govori o tome, i ima jedan nastup zabeležen gde on govori o tom bivšem tada direktoru Sonija, koji je bio muž od Mariah Carey zapravo, i ona je njemu pričala zapravo šta se sve to dešava iza i kakve su to ucene, ima tretiranja i čitavu priču o reptinsku i tako dalje, i koji se to program i šta se sve to dešava. I kad je on, mislim, on je davno hteo iz toga da izađe, pa su ga onda diskreditovali pedofilijom prvo, pa ovo, pa ono, i na kraju, pošto je on otvorno izašao u javno sa tim, onda je odjednom na čudan način ubijen. Pa princ, isto koji je ono, počeo da javno obelodanjuje neke stvari, odjednom je čovjek umro, ono, otprilike zdrav, ono, odjednom je tako. Znači, puno ima tih čudnih smrti. Da, George oni... Michael je umro na Božić, a baš pevao Božić. Da. George Michael, za njega ne znam, nemam neke poznane informacije, ali za ove mnoge druge koji su onako nazad, koje sam naveo u knjizi, gotovo su sigurno povezani sa nekim ritualnim ili ubistvima koje jednostavno im više nisu odgovarali. A što je još interesantno, kad se ubije neka tako javna ličnost koju... da kažem, opšte onako svetske poznate i vole ljudi, onda proizvedu ogromnu tugu koju ovi reptilisi iz astrala zapravo apsorbuju u sebe. Zato je to žrtva tih poznatih, slavnih ličnosti, da kažem, mnogo više na ceni, jer njihov gubitak stvara ogromnu bol i patnju ljudi koji su ih voleni. Tako da mnogih tih, ono, i Bruce Lee je tako ubijen, jako misteriozno. On je, pa i njegov sin Brandon Lee, na jedan način vrlo... vrlo sumnjiv, da. Vrlo sumnjiv, mnoge te smrti su vrlo sumnjive, a opet su te osobe jednostavno pre svih tih svojih smrti izlazile u javno sa nekim stvarima. Ima čak i ono Michael Jackson, ona pesma They Don't Care About Us, oni ne brinu za nas zapravo. I on zapravo tu, u toj pesmi, ja sam i nju naveo malo ovde, gde zapravo govori da oni ne brinu za nas, da je to čitava neka zavera koju mi uopšte ne vidimo. Da, i njegova ta poslednja, kažemo, turneja, koja, eto, nikad nije održana. U Londonu je on trebao da ima koncert i onda je ubijen. Da, a nazvana je This Is It. Jel' tako već? Da. To sam, da. Isto se govori i za Johna Lennona. Da. Za Johna Lennona isto, da isto je ubijen i zbog istih stvari u suštini. I on isto priča o tome i tako da. Mislim, Beatlesi su celi bili projekat Illuminata. Kompletan projekat i jedan, da kažem, jedan eksperiment delovanja na mase i tako dalje. S tim što su oni u tome bili, da kažem, ono, nesvesni svega toga, ali su zaista uspeli da jednostavno naprave ogromnu histeriju i neke eksperimente su radili sa time, ono. Tako da u suštini, ništa se tako veliko, to je ono što je čudno, ne dešava stihijski spontano. Da tako odjednom, recimo, jedna, na primjer, grupa, ono, postane do te mere slavna da čita svet zapravo osvoji. To se nikad ne dešava tako, to se ne dešava tako. Stihijski, to je projekat, to je program koji se napravi tačno kako će da izgleda i kad će da prestane i zašto će da prestane i šta će on u tom vremenu da donese i zašto je to potrebno tom vremenu i zašto je hippie pokret bio potreban tom vremenu i zašto je baš tad bio rat u Vijetnamu i zašto je treba. Znači, puno stvari, znači, te stvari nikad, mislim da se to dešava spontano. Međutim, ispostavlja se kada analizirate sve te događaje, sve te stvari, sve te pokrete i tako dalje, da se zapravo sve dešava planski. A kako se biraju simboli automobila? To je vrlo zanimljiva tema. Da. Simboli automobila, evo, ima ih tu u knjizi. Interesantno je da su gotovo svi simboli, svi tih firmi, opet okultni, tajni, odnosno simboli koji govore ko stoji za svega toga, tako da te porodice koje drže, da kažem, celu tu industriju, iza njih jednostavno i oni su sami u tim tajnim društvima i vezani se za tu manipulaciju.
Možemo to da navedemo ovo što smo i pričali malo pre, ovaj, taj Alfa Romeo znak, gde svi vjerojatno znaju na kolima mogu da vide da postoji jedna zmija ili zmaj koji ima otvorena usta i koja je do pola zapravo progutala čoveka, a sa druge strane se nalazi crveni krst na beloj podlozi. Crveni krst na beloj podlozi je uvek simbol Semiramide, odnosno obožavanja te velike, da kažem, bretinske boginje, koje kasnije taj simbol vidimo na mnogim zastavama, pa matrički vitezovi ga imaju, pa templari su ga nosili, pa engleska zastava i tako dalje. Ali vidimo da taj zmaj koji guta od čoveka do pola ima krunu iznad, što predstavlja kraljevski simbol, zapravo je modifikovan grb od kraljevske reptilske porodice italijanske crnog plemstva Sforza Medici, koji su zapravo imali identičan grb, samo drugačije predstavljen, i to jednostavno može da se vidi na internetu i ovako, ili u knjizi, sve jedno. A onda imamo da, recimo, Mercedes je opet piramida, to vidimo po ona, znači, tri kraka simbolizuje piramidu. Toyota ima onaj simbol oka, kad pogledate znak vidite da je to zapravo jedno oko. Chrysler i Bentley, oni imaju onu, sa dva krila zapravo, što su u Egiptu, onaj simbol sa čim se obožavalo sunce. Volkswagen ima one masonske, da kažem, dve, one uglomer i šestar. Ferrari je crni konj, a crni konj je inače simbol iluminata takođe. Znači imamo jako puno tih simbola. Interesantan je ovaj simbol koji nije vezan za kola, LG. Ne znam, kad pogledate onaj crveni LG simbol, vidjet ćete uvek to jedno oko koje gleda, kao što je zapravo simbol iluminata. Znači imamo plejadu tih firmi, logoa, različitih, jednostavno iza kojih tačno možemo da vidimo da je svet povezano, da su oni svi međusobno povezani, da preko svojih simbola, ne samo što se prepoznaju i što se zna ko iza čega stoji, nego simboli imaju određenu frekvenciju zapravo emitovanja tih nekih signala koji jednostavno utiču na ljudsku svest, i zato se postavljaju simboli svuda, po arhitekturi, obelisci, i tako i tako dalje. Tako da to su vrlo onako interesantne stvari. Interesantno je i ovo što si pisao vezano za vampire, da smo mi imali zaista taj viteški red zmaja, koji doduše je i opšte poznato bio, dakle, Drakul, i da je u njemu bilo nekoliko naših. Jeste, bio je, ono što je najbitnije, da, to je, da pomenemo despota Stefana Lazarevića, inače su tu za tim, u početku je bilo 21 ili 23 njih za tim okruglim stolom koji je sedlo, i svi su bili, ne znam, kralj Danske, kralj Žigmund, svi neke carske, da kažem, plemenite loze, ali interesantno da je despot Stefan bio prvi na spisku. E sad, interesantno, otkud despot Stefan u tom redu zmaja, ukoliko i on nema neko srodstvo sa tom nekom lozom zmaja. I onda sam ja malo gledao te narodne pesme i pronašao sam pesmu Carica Milica i zmaj sa Jastrepca, gde je zapravo Carica Milica, u jednom trenutku nju car Lazar zapravo pita, sad da parafraziram, ne mogu tačno se setim pesme, što je tako tužna, što je nevesela, da je nešto fali i tako dalje. I onda objašnjava ona njemu da nije ni tužna, ni nevesela, ni kako sve već ide u tim našim pesmama, nego je umorna jer njoj dolazi zmaj i s njom ima intimne odnose. Da, evo, da. Kako beše sam ja tu? Evo, da, na to pitanje, kaže car Lazare, srpska kruno zlatna, kad me pitaš pravo ću ti kazat, svašta dosta u dvoru našemu, nego ima godinica dana, kako je se zmaj navadio zmaj od jastrepca, te dolazi na bijelu kulu, te me ljubi na bijeloj kuli. Da. Eto, tu mi smo to učili da je to simbolični prikaz nečega. Kad gledamo kroz istoriju te red zmajeva, vidimo da su oni zaista negde ulazili u kontakt sa ljudima, sa ženama i stvarali potomstvo koje je vrlo moćno, ima jaku snagu, jak intelekt, znači to su bile dve rase koje su se ukrštale. Tako da je despot Stefan, po meni uopšte nije sin cara Lazara, nego carice Milice i tog zmaja sa Jastrebca, kao što zapravo pesma opisuje. Despot Stefan je
znači, ušao u taj red zmaja i bio je vrlo onako, da kažem, za svoje vreme kažemo visok, izuzetno obrazovan, pesnik, spiritualan i tako dalje. S tim što to ne mora da bude uvek ta neka destruktivna loza, jer u našim čak pesmama, tim epskim koje se pominju, obično se zmajevi nisu predstavljali negativno, nego ažda je jale. To je kod nas negde bilo, dok su zmaji, zmaji junaci, su bili popuno negde drugačiji. Tako da verujem da je on sigurno negde nasledio taj neki zmajevski, da kažem, gen i kod i zato je bio tako moćan kao što je bio i bio je u redu zmaja i nije jedin, ima tu još tih zmajunaka koje sam ja navodio, koje pesme opisuju i definitivno su povezani sa tim nekim ukrštanjem. Čak i ona opisuje u pesmi, kasnije se opisuje da kad su oni ulazili u intimni odnos sa njima, oni su poprimili oblik lepog mladića. Nisu jednostavno bili, i to je taj shape shifting koji zapravo i David Icke o njemu govori i tako dalje, da su oni mogli da uzmu oblik koji su želeli. Tako da u tim intimnim odnosima zapravo su oni bili prelepi mladići i ostali su svoje potomstvo kroz genetiku koje za to vreme vratno bilo potrebno da se nešto nastavi, da se istorijski vrlo bitno desi. Sad, jedan od gledalaca postavi pitanje, pošto smo najavili tvoje gostovanje. Da, da, vidio sam, da, da, da. Jedno od pitanja je bilo na kojim se principima bazira astropsihologija i koliko je meri povezana sa ovom konvencionalnom psihologijom? Pa ona nije povezana sa psihologijom u tom nekom smislu da ona ima neke zajedničke dodirne tačke. Znači, to su dve razvojene oblasti i psihologija na jedan drugi način, kroz komunikaciju, razgovor sa osobom, dolazi do određenih podataka, informacija koja je tumači, analizira i kasnije sa time nešto radi. Dok astropsihologija ne mora uopšte da ulazi u razgovor sa osobom da bi vidjela šta se kod nje negde dubinski psihološki dešava. Znači, kad osoba dođe, recimo, kod mene, nije neophodno da mi kaže šta se nalazi unutar nje. Ja na osnovu rasporeda planeta, odnosno pozicija primarno meseca, poznaka, vladara, poznaka, određenih kuća, mogu da vidim kako je njena psihološka struktura i kako je njeno stanje i samim tim da eventualno dam neki savet. Ili da jednostavno, ako je to tema za razgovor o nekim unutrašnjim mentalnim psihološkim problemima, o tome možemo da razgovaramo na taj astrološki način. Tako da, znači, nama nije potrebno da nam osoba kaže bilo kakav problem koji ima psihološki, ako postoji, dok kad ide kod psihologa, ona ispriča, pa oni iz toga izvlače podatke i ulaze u neku suštinu itd. Još jedno pitanje, koja planeta otkriva karmu? Saturn. Saturn je planeta koja najdirektnije odgovara vezane za karmu, premda postoji i asteroid karma, ali njega jako retko neko gleda. Znači, uglavnom, kad se gleda karmička astrologija, primarno Saturn, pa onda idu sve retrogradne planete. Planete koje su se vraćale unazad u momentu kad smo rođeni, pa onda 12. kuća u kojoj se nalaze zapisi, podsvesti i informacije iz prošlih života, gde smo živeli, šta smo radili, šta smo preneli u ovaj život. Onda mesec koji simbolizuje dušu, njega se nismo dotakli sem za onu temu, mesec je planeta koja najviše utiče na raspoloženje i samim tim na psihološku strukturu ličnosti i na njenu auru i energetsko polje. A, mesec nekad nije postojao tu gde jeste, njega su reptili doneli. Mesec je veštačka tvorevina, šupalje, ne vidimo nikad njegovu drugu stranu. I on je, zašto je donesen on tu? Da Saturn je primarni taj, da kažem, primarna planeta koja nosi tu negativnu frekvenciju, koja razara psihološku, odnosno energetsku strukturu ljudi da ne mogu da se odlepe od ove 3D realnosti, znači drži ih u nekom zatvoru, a mesec je prenosnik zapravo te frekvencije koji jako utiče da zarobi um ljudi. I recimo, kaže se, kad ne bi bilo meseca, nekad ga nije bilo i to narod preseleni opisuju, selena je mesec, preseleni su oni koji su bili pre meseca, postoji opisi i zapis je da jednostavno poklon sve je drugačije izgledao. Naprimjer, čovek mogao bi da zadrži dah po nekoliko sati pod vodom. Da je mesec zapravo
ajde da kažem, kriv, zbog toga što mi ne možemo to da uradimo. Drugo, spektar boja bi bio mnogo, mnogo veći, videli bi mnogo više boja. Drugo, naše raspoloženje nikad ne bi imalo te oscilacije, ta nezadovoljstva, to stanje uma koje je stalno oscilio, nego bi imali raspoloženje popuno drugačije. Ne bi bila klima tako, bila bi uravnotežena klima, ne bi bilo, da kažem, različitih nekih stvari i nepogoda koje u zemlju snalaze, vezane za tu frekvenciju meseca. Iako ga mi romantičarski predstavljamo kao pun mesec i tako dalje, on je vrlo negde u tom smislu za ljude i za ljudsku rasu negativan. Kad ga ne bi bilo, a nekad ga nije bilo tu, onda jednostavno je, bi sve bilo drugačije. Šta kaže horoskop za Srbiju? Kakva nam je sudbina? To je sad, Srbija je generalno povezana sa znakom Jarca, zato što ovaj prostor na kome živimo, ne da je to horoskop Srbije, nego je teritorija geografska pod uticajem znaka Jarca. Trenutno, recimo, kroz znak Jarca na nebu prolaze, kad kažem trenutno, mislim na unazad godinu i narednih par godina, prolaze, da kažem, tri destruktivne planete. Prva je Saturn, koja prolazi kroz Jarca jednom u 29 godina i donosi jednu vrstu težine. Tu je sad Pluton, koji je baš velika destruktivna sila i predstavlja veliku transformaciju i promenu kroz težinu. I tu je mesečev čvor koji predstavlja sudbinske događaje. Što znači, dok se te tri planete sve ne pomaknu iz Jarca, prvo će da izađe taj čvor, pa će da izađe Saturn 2021. pa će Pluton 2020. i neke, ne znam tačno. Znači, dotle se u suštini ništa neće suštinski desiti. Neka velika promena. Znači, promene mogu da budu te kad te planete napuste znak Jarca, kad i Pluton i Saturn i čvor izađu iz njega, jer dokle god su u Jarcu, one vrše svoj destruktivan uticaj generalno kompletno na to celo područje. Tako da u tom nekom smislu to je za sad tako. Ako gledamo neku sudbinu Kosova, pa celo sad tu priču, i u vreme kosovske bitke, recimo, bio je taj kvadrat Saturna i Plutona. Tada je bio, da li je Pluton bio, beše na Algolu ili Saturn, ne mogu da se sjetim, sve jedno, to je vezano za odsecanje glave, Algol je vezan za odsecanje glave, pa imamo odsecanje glave na kosovskom boju, vidi se taj aspekt jakog prokletstva koje se tu dešava, ali taj 28. jun je tako beše, vidio da inače je dan koji je vrlo negativan za naš, ne znam zašto ga ovde toliko slave, zato što je on, recimo, uvek donosio neke loše događaje. Počeš od te kosovske bitke, pa imamo 28. juna, Gavrilo Princip, je li tako, ubija Franca Ferdinanda, pa nastaje posle toga sve što je nastalo, formiranje Informbiroa, Miloševića hapse na video. Znači, imam taj dan u našoj kolektivnoj svesti je prilično težak. Nije on neki dan koji je, da kažem, onako previše pozitivan. Tako da, ako gledamo unazad, puno se stvari na video da dogodilo, koje su značajne za ovaj narod ovde. Ali teške stvari, ne lake. I na kraju, koliko zaostajemo za svetom u smislu tih reptilskih porodica, imamo li mi našu? Evo, ja sam naveo jednu našu za koju smatram da je jako, gotovo sigurno povezana sa tom reptilskom rasom, a to je dinastija Karađorđevića, zato što su oni jako, da kažem, povezani srodstvo i krvno sa dve, da kažem, reptilske, da kažem, familije, to su Windsori, odnosno engleska kraljica, i Romanovi. Zapravo je, čak su i oni i kumovi, prestolonaslednik, znači njega je krstila Elizabeta, a njegovog oca, kralja Petra II, je tako krstio kralj George VI, njen zapravo otac, da je, recimo, baba od Aleksandra, kraljica, odnosno princeza Marija, unuka kraljice Viktorije, koja je opet u Windsor lozi, a Marijina zapravo majka je iz Romanove loze. Iako vidimo da su se tu ukrstili, da kažem, loze, a oni se međusobno ukrštaju uvek da bi održali krv, da bi mogli da ostanu to što jesu, onda je definitivno sigurno da su Karađorđevići jedna
frakcija retinske neke rase, a vidim da su oni isto ovde dolazi, da je Prince Charles ovde dolazio više puta i tako dalje, da je odsedao u Belom dvoru, da inače kupio u Transilvaniji dve kuće, da je rekao sam da je potomak vlade Cepeša, Drakule, da je to, da kažem, ista loza, tako da to već nekako kad se sve spoji, kad pogledate, složite kockice, Karađorđević je definitivno ime u veze sa tom retinskom Windsor rasom, a i na toj zvaničnoj, mislim da je bilo kad je kraljica Elizabeta slavila ne znam koliko godine vladavi i tako dalje, Karađorđevići su bili u 100 zvanica i oni su bili jedni od tih 100. Tako da, ako gledamo sve te stvari, vidjet ćemo da definitivno su i preko familijarno povezani, preko kumstva su povezani, a to ne može da bude slučajno. I samo da kažemo još za knjigu, dakle, tvoja knjiga Đavolja krv, gde može da se nabavi? Pa može da se ukuca na mom profilu Facebooka, može bilo ko da me kontaktira. Ne znam da li ovde telefon, mislim, nema potrebe da se ostavlja, da će jednostavno kogod bude hteo preko interneta može da dobije, da dođe do mene i naći knjigu. Hvala ti, Peđa, što si bio naš gost. Hvala i tebi puno. Poštovani gledalci, ovo je bila emisija Intervju produkcije Balkan Info. Hvala vam na pažnji i prijatno. Nijedna zemlja nije tako skupo platila svoju slobodu kao Srbija. Naručite naše majice na sajtu balkaninfo.rs. Hvala svima koji verno prate naše emisije i žele da pomognu rad naše produkcije.